Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu podcasta Pod kapicom. Počelo je svetsko prvenstvo u vodenim sportovima. Ono što nas najviše zanima, naravno, jeste vaterpolo. Kako muška konkurencija, tako i ženska. Bavit ćemo se svim onim što se dogodilo u prva dva odigrana kola grupne faze svetskog prvenstva koje se igra u Fukuoki. Malo su nam termini možda nezgodni, mada za sada nije bilo nekog preranog ustajanja da bismo pratili mečeve koji nas najviše zanimaju. Sa mnom danas u studiju na kraju univerzuma, osim mog dragog kolege Pavla Živkovića, i drugi dragi kolega Dejan Stevović. Dobrodošli, obojica. Hvala, bolje vas našli. Kako ste? Ajde prvo vas da pitam, u stvari, pošto je Pavle ovde redovan. Da, pa pre tri dana je bilo loše, a posle jučerašnje utakmice je malo bolje, a čekamo sutra pa da bude još bolje. Da, da bude odlično. Da. Pavle, kako si ti? Ja sam dobro, hvala na pitanju. Dobro sam, pratimo i navijamo naravno za Srbiju, ali pratimo i ove reprezentacije iz regiona pogotovo, tako da sad nas tek očekuju pravo uzbuđenje i nadam se da će to biti kako treba. Da. Pa da kažemo da ćemo se baviti svetskim prvenstvom sa akcentom na reprezentacijama iz regiona. Tako, tako je, bavit ćemo se svetskim. Generalno imamo tu Dekija koji je doajen novinarstva, pogotovo kada su vaterpolo prilike u pitanju, tako da će onako Deki malo da nas možda i podsjeti neke lepe momente iz njegove karijere, da nas u stvari da se vrati ponovo na te neke priče koje je već ovdje jednom pripovedao. A što se tiče samog takmičenja, za sada je to tek početak. Možda se nije desilo ništa neočekivano za sada, ali o tom potom, ajde, ima tu prilike. Imamo tu svašta nešto da ćaskamo danas. Da. Evo, ja ću iskoristiti ovako pravu metu priliku prvo da pitam šta je ono što je vama privuklo najviše pažnju ova prva dva odigrana kola, nevezano za Srbiju, Hrvatsku ili Crnu Goru, ali ovako nekako u globalu gledano, šta je ono što je malo zaparalo oči, ako možemo o tome. Znači, persiramo. Da. Evo, ako, ovo je nikako da odlučimo. Ne, okay. Ja sam bio u Fukuoki 2001. Tada se vaterpolo igrao na teniskom terenu. Nije bilo gledalaca uopšte. Sunce je bilo 40-45 stepeni, tako da je to bila tragedija. Znači, samim tim, dosta su napredovali Japanci, igra se u prelepom objektu. Čujem po porukama sa drugarima tamo da je sve organizovano na najbolji mogući način. A ovo što je Paja rekao, prva dva kola ipak ne mogu da pokažu ništa. Ove mnogo jake reprezentacije počinju da igraju od osmine finala, četvrt finala, a ove druge reprezentacije pokušavaju samo da uhvate što bolji voz za te odlučujuće utakmice, pa onda šta im Bog da. Praktično, ništa se senzacionalno u ovih 16 utakmica nije odigralo, svi su rezultati očekivani i verujem da na kladionicama jedino su dobijali oni koji su igrali na golove Crne Gore i Srbije protiv Južne Afrike, a na neki neočekivani rezultat toga nije bilo. Da. Da. Samo da razjasnim ovu priču oko persiranja. Deki insistira da ja njemu ne persiram, a ja još uvijek ne mogu se naviknem, ali iskoristit ću ovu emisiju za to. Možda mi pođe za ruku. Ajde, vežbaj. Pavle, kako si ti video ovaj uvod u svetsko prvenstvo? Nije bilo nekih iznenađenja, outsideri su ostali outsideri, ovi favoriti su ostali favoriti, ali šta je tebi privuklo najviše pažnje? Pa to što kaže Deki, potpuno se slažem sa njim vezano za početak, da tu nije bilo ništa senzacionalno. Možda su te razlike tih ekipa, nazovi malih reprezentacija, su možda ovako baš velike i ne daju nam zadovoljstvo u tom nekom gledanju utakmica. Volio bih da je taj kvalitet malo bolji. Eto, kada govorimo o tim reprezentacijama koje su niže kvaliteta, ali kad je već pomenuo Deki Fukuoku, mnogo mi sviđa kako igra Japan, recimo. Eto, meni Japan ostavi utisak. Japan baš onako igra jedan onako brz vaterpolo, lep vaterpolo, dinamičan, i gledao sam celu utakmicu protiv Mađarske. To prvo poluvreme mi je baš onako bilo zabavno i zanimljivo. Oni možda nemaju tu disciplinu, kvalitet. U stvari, šta je utisak najjači? Kad izađu iz bazena posle utakmice i ti vidiš oni guliveri Mađari protiv ovih, kao da su neki dečaci izašli u bazen koji još tek treba da stasaju, da porastu, da se razviju ta tela. Zaista je neverovatno kakva je to razlika u obimu tih tela. Ali ima i neke specifičnosti u igri, ja mislim. Pa imaju, da, ja sam malo pričao to i Deki, to će Deki možda bolje i da povesti. Malo sam im pričao s ljudima iz vaterpola, negde moj pogled je kao zašto nemaju trenere iz Evrope, iz ovih nekih jačih zemlja, iz Srbije, Hrvatske, Crne Gore, možda bi im to donelo neku disciplinu, ali onda s druge strane dobijam odgovore, ali ne bi bili tako autentični onda kada tako bi... Je, možda oni ne bi mogli da se prilagode na pravi način tom nekom razmišljenju, ne znam, Ranko Perović je dugo radio u Japanu, znaš, možda ne bi oni uspeli da taj neki
taj neki trenerski, ovaj, ajde da kažem, pogled, neku viziju koju ima Marko Perović, on je to možda, prosto njihova tela ne mogu to da, tako da ta neka specifičnost koju imaju, očigledno da je možda Japanac na, na mestu selektora je najbolje moguće rešenje za njih, ne znam sad, Deki, kakav je tvoj? Da, pa, i kakav je Japan bio, gde je Japan bio kao vaterpolo tada, prvi put u Fukuoku? Pa ne, Japan raste iz godine u godinu. Njihov je cilj bio da u Tokiju budu ekipa koja traži respekt. I oni su koristili trenere iz Evrope jedno vreme. Sećam se da je negde u Podgorici 2000 bio jedan trener Sablić, hrvatski, on je vodio Japan, pa Japan je tad bio slab. Ali na utakmici sa Hrvatskom bio je toliko iznerviran suđenjem da je u poslednjih 10 sekundi dva puta tražio timeout, a rezultat je bio jedno 15 razlike za Hrvate. Japan ima svoj ponos i oni svesno igru baziraju na svojim fizičkim mogućnostima. I kad pričaš sa našim igračima, oni kažu da je vrlo neprijatno igrati protiv njih, jer oni pored tebe prolaze kao zunzare. A kad ideš u napad i kad oni postave odbranu, kontrafaul je neminovan. Jer ti čim se pomeriš, ono odleti jedno dva metra. To što Paja kaže, kad ovaj izađe napolje, to je kao liliputanac protiv Gojera. I ako se sećaš, oni su u Riju na 5-2 protiv Srbije imali 1-0, 6-2 i haos da bude. Međutim, onda su pali, Fić je dao 6-7 golova i mi smo dobili tu utakmicu. Znači, Japan će sigurno da igra dobro, ali da li će moći nešto da uradi? I ne zaboravimo, dva puta su, ajde da upotrebim izraz, otresli Amerikance na velikim takmičenjima, da Dejan Udovičić jednostavno nije znao šta da radi. Oni kad krenu da igraju, ako im uđeš u ritam, taj njihov brzi, nema šanse da ih povataš. Ali kad oni upadnu tvoj ritam, dobiješ utakmicu. Oni su protiv Mađara, što kaže, pa polovreme izdržali bez greške. Bilo je 8-7 za Mađarsku u sredinom treće. Još su mašili ona dva zicera, mogli su oni da vode. Tako, znači, vrlo su specifični. Takvi su i Kinezi slični. Samo su Kinezi sada se opredelili da ipak imaju selektore van. Ranije su znali da 2-3 godine drže selektora iz Evrope, a četvrtu godinu odlučujuću vodi Kinez, koji sve vreme gleda, piše, uči se i onda on vodi ekipu, jer je to stvar nekog ponosa. Japan ide nagore da ima te fizičke mogućnosti. Gledali smo onog japanskog centra, zaboravili se kako se što igra u Zvezdi. Sad više ne igra reprezentacija, zaboravili se kako se, nije bitno. Oni imaju i Nabu, ovog vrhunskog strelca. Znači, ako oni budu opredelili da im ekipa, da im bude rasuta po evropskim klubovima, mogu oni da napredu, što će za vaterpolo biti veliki dobitak. Za sad imaju samo ovog dvojku, on igra u Oradeji, čini mi se. Jeste. Ali bilo je tu neki, sad ne mogu, nažalost, da se setim, bilo je nekih pokušaja, konačno Dejan je to uradio sa Amerikancima. Da. Prosuo ih je po Evropi, dobio ekipu, to sam htio da kažem. Može da bude vrlo, vrlo prijatno iznenađenje ovog puta. Da. Deki, ili Amerika iznenađenje uopšte, ako se to dogodi? S obzirom na tu spoznaju ljudi iz vaterpola koji znaju kakav taj proces izgleda sada već. Oni imaju nekih 18-19 igrača koji igraju u Evropi. Jeste, ali to je Dejanova zasluga. Mislim da mi, ajde da upotrebim taj izraz, mi malo pocenjujemo Dejana Udovičića, zaboravljamo koliko je on značajan za ovu reprezentaciju koja se oprostila pre dve godine i da je on 10 godina selektor Amerike. To koliko ja znam, nikada u američkom vaterpolu nije bilo. Pri tome, njegovi rezultati nisu bili tako da Amerikanci se busaju da su napravili pravi pogodak, ali njegov rad, on kad bi nabrao samo igrače koji mu ne treniraju, koji su prestali da igraju vaterpolo zbog biznisa, a bili su veliki talenti, Bonani, na primjer, i tako dalje, videli bi da bi Amerika bila odlična ekipa. I oni su konačno taj njegov sistem rada usvojili, veruju mu, imamo jednog Haloka, koji je vrhunski igrač, Irvinga i tako dalje, ovaj Daub, kako se zove, što igra u Francuskoj, jedna odlična ekipa, konačno je bio ovaj Boven u Partizanu. Amerika se digla. Može da bude vrlo, vrlo nezgodna ekipa, vidio si na svetskom kupu. Pa priča mi Miloš Koroli ovde, koliko su dobre reprezentacije, ovo je juniorska sada. Pa i u krajnjem slučaju Srbije odigrali jednu nevjerojatnu utakmicu. Gubili smo sa 5-2, na kraju je bilo 8-7 uz mnogo muka i čuo sam da ima tu nekih ima igrača. Ima dva vrata, odlično. Da, da ima par igrača. Mislim da se dao, fantastično. Tako da je to jedino rešenje za te van evropske zemlje, da svoje najbolje igrače šalju u klubu, jer ja mislim da su oni čak spremni da snose troškove. Naš savez američki, da smo, ajde, Kinezi sigurno. E sad, da li Evropa pati za Kinezima u vaterpolu, to nisam siguran. Ali za 2-3 igrača sigurno bi bilo mesto. A naš za čim možda pati za novci? Vaterpolo pogotovo, znaš, to može opet da ti bude, znaš, da ti neko plati malo sebi budžet, možda popuniš. Dobro, a ti se sećaš da je Ratko Rudica Brazilom teo da igra regionalnu ligu i da bude svešten u Zadru ili Šibeniku.
a to na kraju nije uspelo. To je bila njegova ideja, znači da 6 meseci Brazilski olimpijski komitet plaća sve troškove tamo, a da se oni pripremaju što samostalnim radom, što sparingom i što igranjem u regionalnoj ligi koja je tada 2016. bila vrlo jaka. Da. Malo smo skrenuli sa puta ovih reprezentacija iz regiona, ali nema veze, vratit ćemo se, ima još tu zanimljivih. Prospomenuli smo tu Južnu Afriku i te, uslovno rečeno, manje vaterpolo nacije. Hoćemo da krenemo s Srbijom i onim što smo gledali u prve dve utakmice. Tesan poraz na kraju od Španije i ubedljiva pobjeda nad Južnom Afrikom, pa ćemo se i tu dotaći i te Južne Afrike, ako možemo, i kroz taj rezultat i kroz rezultat onaj protiv Crne Gore njihov. Šta smo videli protiv Španije? Pa mislim da kad analiziraš Srbiju u prva dva kola, da ni jedna utakmica nije pravi reper. 16-14 za Španiju nije realan rezultat po onome što se videlo. Taj rezultat je odličan za Srbiju. Ali je čitava utakmica zavisila od ambicija Španaca, njihove želje, da je gol Granadosa ili Peterac priznat, pitaj Boga gde bi se to zaustavilo. Mene tu, da kažem, dopalo mi se što je Srbija iskoristila to opuštanje Španaca u zadnjih 4 minuta i taj poraz učinila blažim nego što jeste, ali mora da se zna da je taj rezultat posljedica kako opuštanja Španije, tek onda buđenja Srbije. Protiv Južna Afrika isto nije reper, to da li je Južna Afrika ili neka vatrogasna ekipa, potpuno je nebitno, ali kad ti primiš 35 golova za 32 minuta, a igraš na svetskom prvenstvu, onda je to malo i degradirajuće za sam vaterpol. Tako da misli da je neko rešenje u nekim drugim traženjima, kvalifikacijama, ko može da igra. To jer mi nemamo neke evropske zemlje koje bi tu daleko više pokazale, a da bi se ispoštovao kontinentalni princip, mi gledamo Argentinu, Južnu Afriku, a kažem, to je radnički sportski igra. Da, da. Jel ima tu načina da se premosti taj nedostatak takmičarskog momenta kod tih kvalifikacija? Jako je teško igrati te utakmice. Ja se sećam se ranije kad smo mi igrali sa nekom Belgijom ili Švedskom, neke kvalifikacije, kaže samo živi da ostanemo. Oni ne znaju ništa, samo znaju da udaraju. I tako je sad ovde, Južnoafrikanci nisu taj problem, oni nešto tu odigravaju i tako dalje. Ali to nije ni trening. Sad ti daš, mi smo dali juče 30 gola, mislim da je 12 bilo iz kontri. To je odlično uvežba, ne kontre, to nema dileme. A to neće imati protiv koga? Crna Gora neće puštati kontre. Ovi kasnije neće puštati kontre. Južna Afrika je jedan korektan, ma nije ni korektan sparing partner, da budemo iskreni. To je ekipa koja tu igra zato što eto, može da plati, prvak je kontinenta koji nema konkurenta tamo i to je to. Pavle, ajde prvo protiv Španije, ovo što smo videli. Bila tu amplituda. Pa bilo je amplituda i nekako mi je iskreno i logično da ih ima, s obzirom da ono što ne treba zaboraviti, 7 debitanata na ovom svjetskom šampionatu, igraš protiv ekipe koja je trenutno najbolja na svetu. Realno, Španija jeste aktivni prvak sveta i jeste ekipa koja je najbolja u usponu. Imao Filipe Peronea koji, makar iz mog ugla, čini tu reprezentaciju 40, ako ne i 50% bolje. Jer bez Filipe Peronea ova Španija, onako, mislim da to ne bi bilo to. Da tu igraš egal utakmicu sa njima i čak mislim da Srbija tu ima i prednost. I Srbija i bez Dušana Mandića. Jer ovo što je radio Peronea u prva dva kola, nisam izdržao da mu ne pošaljem poruku. Stvarno je čovjek fenomenalan. Zaista genijalac jedan. I ono što pričali smo malo pre, dok smo se pripremali za emisiju, prosto glasno sam razmišljao na temu odlazak ovih igrača, ovih velikana, srpskih velikana koji su otišli sa najveće scene. Ja bih volio da su dalje prisutni. Jer očigledno da tu ima mesta za još nekog da, znaš, da tu taj neki prelaz, ajde da kažemo generacijski, da bude bezbolniji. Pa da bude bezbolniji, da ti imaš recimo sad u situaciji kad nemaš, evo Srbija, ti deki tim ispravi, Srbija prvi put igra bez levoruku igrača još od 2005. godine. Da. Fića je 2006. Krenuo, pojavio se Manda, ti si imao olimpijske igre, bili smo zajedno u Atini, 2004. godine Srbija igrala bez levoruku igrača, Mađari su imali 3 tada levoruku igrača. Tako. Na Srbiji nijednog. 2005. takođe u Montrealu nije bilo levoruku igrača. Od 2006. Srbija ima i tu desnu stranu koja je najjača na svetu. Kad je došli Dušan Mandić, Filip Filipović, to je, znaš, zbog njih, recimo, Boris Vapenski nije mogu da priđe reprezentaciji. Sada je, recimo, Uroš želeo Borisa Vapenskog da vrati u sistem, međutim, to novo pravilo da mora
da živiš 3 godine u državi da bi dobio papire, Borisa Penskog je udaljilo. Boris je mogao se vratiti u sistem, ali eto, namešta se tako da Srbija eto sada nema tu desnu stranu i ono što je moj utisak i to sad, ja ne pričam o imenima, zašto ja, nismo mi ovde struka da se bavimo imenima, nego ono prosto vidiš golim okom da Srbija realno ima problem na toj desnoj strani i izostanak Dušana Mandića je očigledan i vidljiv. Vidljiv je bio to, pogotovo to među sa Španijom. I u obrani protiv Granadosa i u fazi napada, ali to je sve proces. Ti mladi momci, njima treba vreme da bi sazrali, da bi dali ovaj, svoj neki maksimum, svoj doprinos i treba im apsolutna podrška. I to je neki moj utisak i mislim da niko ko radi u vaterpolu i ko prati vaterpolo nije očekivao da će Srbija ovaj, u tom prvom kolu da pobedi Španiju. Mm-hmm. Da li Srbija ima kvalitet da pobedi? Ja mislim da ima. Ali da je potrebno vreme i da ovoj ekipi je potreban Dušan Mandić. To je to, da bi se ovaj, napravilo nešto više. Do kraja prvenstva, pričao sa Zdekijem, napravio sam paralelu, ali možda nije ni prava, ali 2009. godine ova generacija je počela tako što je izgubila od Španije prvu utakmicu u svjetskom prvenstvu u Rimu. I u grupi je to onako izgledalo poprilično... Bedno. Bedno, da. I došla Italija u osmini finala, domaćin, Tempesti na golu, Italijani koji žele da budu prvaci sveta i dobili su po ušima i krenulo je priča cela. Pa si imao još kriznih momenta te generacije, kada je došao Deki Savić, pa... 13. Tako je, imao si neuspeh u Barceloni, pa ti ideš u Budimpeštu gde onako imaš utakmicu za prolaz protiv Crne Gore, mnogo važna utakmica. Španija, bravo, protiv Španije, tako je. I ti imaš tešku utakmicu gde ovaj, ili jesi ili nisi, a klackalica utakmica. Ali pokažeš da jesi. Ali to je sve proces sazrevanja. Čak i posle osvojenih medalja ti doliš situaciju da imaš te klackalice i ovaj, zato što prosto i drugi igre i drugi su kvalitetni. Da, pa dobro, da. Samo da ima ovaj, to što si rekao za Perona, on je stvarno fenomen. Uh-huh. On je jedini igrač na svetskom prvenstvu koji igra u Fukuoki 2001. kao Brazilac. Da. Znači i tada je pokazio, ja mislim da je imao brata koji je se bavio vaterpolo, ne mogu da se setim. Jeste. Ali on fenomen, ali znaš što mislim da je njegova najveća snaga? Što je on pokupio svu pažnju sa strane na sebe, a ove druge je oslobodio da pokažu svoj enormni talent, Munariz, Granados, Golman i tako dalje. E, to je 2009. radio Vanja. Uh-huh. On je pokupio sve. Sam je razgovarao s novinarima, sam je dao sve da se ovi ne bi uzbudio i onda je otvorio prostor Duletu, Fići, Prletu, Soru na golu da pokažu svoj maksimum i oni su, što ti kažeš, od te Italije igrali tako da na kraju nisu mogli da igraju finale da su igrali protiv reprezentacije sveta. Nisu mogli da izgube finale da su igrali protiv reprezentacije sveta. To je proces. To je proces. Amanda, samo na to ću se nadovežem, da je skočio u bazen i da nije šutno, sve bi bilo drugačije, jer to je Manda. I mi moramo da budemo sad u ovoj situaciji kad se sve događa strpljivi da dobije podršku, da mi nađemo našeg Perona, da će to biti Jakšić, a po svemu sudeći kako se bori u ove dve utakmice, jer opet skočit ću na drugu stranu. Ti kad pogledaš rang listu strelaca, Strahinja, Rašović 12, Jakša 10 vode kao prvi i drugi sa 2 promašaja. To se nikad nije događalo. Jeste, Južna Afrika je to. Ali ovaj, imaju to neko raspoloženje. Nama treba jedan vođa i treba nam jedna dobijena važna utakmica. To ova reprezentacija još nije uradila. Ali dobro, sve to možemo da vidimo kao neki put koji jeste onako i trnovit i svakakav, pa i onaj Split koji se dogodio prošlog leta, koji smo sad već možda stavili malo po strani jer se ipak razlikuje se taj period od ovog ovde po mnogim stvarima. Je li to sve neki put jednog mladog tima koji treba da se prođe da bi se stiglo do novih velikih rezultata? Sad, pitanje je koliko je ovo mlad tim. Pa je rekao 7 debitanata i to je tačno, moglo je po meni da ih bude još. I to jeste put. Ali je glavni što da organizacija, mediji i javnost shvate da je to put. Da kad nema medalje, da to nije smrt za sport. Da drugi igraju, da mi u ovom trenutku po kvalitetu, ja sam možda kritičan, nismo blizu medalje. Ali da kad bi ušli u 8 i tukli se za ulazak u polufinale na jedan pošten, iskren način, to bi bilo ogroman dobit. U ovom trenutku mi imamo medalje od 2000. godine non stop. Možda je to 2013. Tad smo bili svetska liga. Znači, non stop imamo medalje, ne računajući prošlu godinu. To ne može da stane večito. Negde mora se stane, ali taj trenutak kada smo
pali, mora da se shvati, da se prepozna i da se nađe strategija da ideš nagore. Sad, da li ćemo mi to moći, ja ne znam, ali imam pravo da se nadam. I verujem u to da ćemo u Parizu možda biti konkurentni za... Tako da ko igra protiv Srbije da mu neće biti lako. A vidimo naznake neke te strategije rada? U Savezu ili... Da, na svim nivoima. Pa da ti kažem, ja tu naznaku vidim samo u dobrim rezultatima mlađih kategorija. Ali kad gledaš sa iskustvom nekog novinara koji decenijama to prati, u tim mlađim kategorijama medalje nisu najvažnije. Mi moramo da imamo 2-3 igrača, evo ga ovaj mali Radulović, sad Kojić, Martinović, koji kroz rad, kroz proces rada treba da postanu asovi. A mi smo prošle godine imali Martinovića koji u Novom Beogradu igrao po 3-4 minuta ako je igrao. Imali smo Kojića koji je bio predmet spora dva kluba pa izgubio celu godinu. Tako da tu imamo strahovite promašaje, a da ne ulazim u ove odnose klubova, saveza, svega što se dešavalo, jer to su udarci zbog kojih reprezentacija može da trpi na duže staze. Pavle, čuli smo već da si optimista. E sad, ovi ovako neki udarci sa strane i spoljni faktori, bilo je tu dosta tih i administrativnih i drugih začkoljica kada je reč o reprezentaciji u poslednje vreme. Jel misliš da to sporava radi i da utiče na nekom većem planu? Kako ne? Pa mislim, tu su i gosti naši koji dolaze, pričaju konstantno da situacija definitivno nije sjajna i to je evidentno. Izvini što te prekidam, mi smo čak i na završnom turniru Lige šampiona pričali o tome tokom onih studija između utakmica i tad je to bila važna tema, čak i sa pojedinim funkcionerima klubova i sa trenerima i igračima koji su igrali tu završnicu. Svima je onako bila važna tema, to neigranje Dušana Mandića, u jednom momentu i neodziv Nikole Jakšića reprezentaciji. Stvarno su, bar nama iz ovog ugla gledano, bile neke stvari koje su nas uzdrmale. Pa znaš kako, nije mi normalno, dužno poštovanje svima. Mm-hmm. Svako ima pravo da u svojoj kući kreira kako želi, mislim, znaš, to je, ali ja mislim da je uvek ono što sam i ja učio i od starijih kolega, po krajnjem slučaju čoveka preko puta mene, da je reprezentacija vrh piramidi. To treba tako da bude. I meni ne može niko da objasni da jedan Nikola Jakšić koji igra finale Lige šampiona, da on nije poželjan u svom klubu i da ima, ne znam, obeštećenje koje se traži. Meni to stvarno nije normalno. Možda koji god klub da je u pitanju, ali prosto Nikola Jakšić je među 5 najboljih igrača sveta. Duša Mandić koji ne igra sa tribine, gleda sa tribine Final Eight. Znaš, to je nešto što zaista je teško prihvatljivo. To su momci koji jesu lideri, ajde da kažemo, te nove generacije. I projektovani su to da budu, nešto su projektovani, oni to jesu. I trebaju ti njihove, znaš, trebaju da budu maksimalno spremni, fokusirani na to što ih čeka u reprezentaciji, jer stvarno ne vidim da može bilo koji klub da bude važniji od reprezentacije. To je meni anomalija jedna naša, ogromna. Da, prvi smo se trudili ovde u ovom studiju, sada gde sedimo, da odavde ne krene neko iznošenje prljavog veša i da mi sad to ne razvlačimo, pa tu temu onako kako ne treba i nećemo to ni raditi, ali negde je ostalo to da nam je svima žao što ne gledamo te momke u bazenu na kraju, bez obzira da li je u pitanju klub ili reprezentacija, ali ajde da govorimo sad o reprezentaciji. I ostalo je to da i dalje ne shvatamo koje su te toliko nepremostive stvari i nepremostivi problemi koji su onemogućili te neke momke da daju sve od sebe i da budu u svoj tim. Moram ti kažem, stvarno... kako god da se klub zove, samo meni ne dotiče odluka trenera kluba šta god da neko ne igra. Mm. Jer to je klub i niko se ovde ne bavi klubaštvo. Da. Ali reprezentacija, zanima me kada trpi reprezentacija. Mene samo ne zanima ko sedi na klupi reprezentacije. Znaš, nisam ličan. Sutra će imati podršku ovde iz ovog studija kogod da bude selektor. Da li je to, ne znam, Igor Milanović, Živko Gocić, kogod da bude sledeći selektor, jednog dana imaće ovde podršku. Popolno nevažno ko. I uvek će da bude ista priča. Znači, reprezentacija mora bude vrh piramide. Nisam siguran da je u glavima svih reprezentacija vrh piramide. E, zbog toga pričam i to je nešto što meni je na ličnom nivou smeta. Eto, to je jedino što imam da kažem na tu temu. A sada, šta se... Stvarno ne želim da se bavim tračevima, ne želim... To je nešto se kosi sa nekim mojim mentalnim sklopom. Ja niti me zanima, niti čitam žutu štampu, niti me zanimaju te gluposti. Ne interesuje me. Hoću da mi nekog dođe ovde da mi kaže, da mi objasni zbog čega... Mi nikad nismo saznali zbog čega Duša Mandić nije... zbog čega je sklonjen iz Novog Beograda. To niko nam nikada nije rekao.
ja da se bavim sad tračima, šta ja podijem, to neću da radim. Ne, ne, apsolutno, to, ali apsolutno kada se to zanima. Prenosi na, ako ali se prenosi se, na reprezentaciju. Ali se prenosi, pa evo imamo to, Duša Manić na reprezentaciji. Mislim, znaš, sad da li je to, šta je u njegovoj glavi posle svega, dečko što nije igrao 4-5 meseci, šta se tu dešava sa njim, ja sam njega zvao, dođi ovdje da pričamo o tome, nije bio raspoložen. Znaš, to je, tako da to su stvari koje su smetaju i nisam siguran da su se dešavale u prošlosti. Tu je Djeki da možda kaže, ja nisam siguran, bilo je ovde priča kroz ovaj podcast o periodima kada nije bilo dobre atmosfere, tu su akteri pričali, ali ovako nešto se nije dešavalo, makar da ja znam. Da, Djeki, možemo da se osvrnemo malo i na te periode kada isto nije bilo dobre atmosfere, a možda jeste ili nije uticalo na rezultate, sad malo da se vratimo i kroz to, i tvoj konkretno stav o svemu ovome i ovo što je Pavle rekao i cijeli situaciju. Kada nije bilo dobre atmosfere, ona se nije toliko osjećala u bazenu. Mm-hmm. Jer su igrači imali prema javnosti jedan stav, Dača, Vujac, Šapić. Nije važno kakvi smo napolju. Važni smo da je unutra sve kako treba. I to je uglavnom funkcionisalo do možda tog poraza od Amerikanaca u polufinalu do tih olimpijskih igara kada su oni bili svesni šta se događa. Ali, kažem, ta atmosfera se nije osjećala u igri. Drugo, reprezentacija, što kaže Paja, ne da je ona vrh piramide, nego ispod tog vrha je ogromna pauza, pa onda klubovi. Zašto? Zato što uspeh reprezentacije drži organizaciju. I Vaterpolo savez je možda jedina organizacija čije funkcionisanje, primanje finansija, novca iz budžeta od sponzora zavisilo od uspeha reprezentacije. Kada uspeha nema, svi su drugi nezainteresovani. I zato je ta reprezentacija, pogotovo u vreme od 2009. bila stub. Zato se kapitan reprezentacije Vanja, pa kasnije Žile, pitali za neke stvari za koje se inače ne bi pitali. Ali to je tako. E sada smo došli do ove situacije što kaže Paja, to se nikad nije dogodilo. Nikada se ja ne pamtim da je neki klub zabranio svom igraču da dođe na pripreme reprezentacije. Ne pamtim da je klub svom najboljem igraču i kapitenu posle jedne izgubljene utakmice zabranio više da trenira i dao mu šansu da trenira sa nekim, ajde, Vukovi su isto bili superligaši, ali to nije Mandin Rag. Ovo sa Jakšićem mogu da razumem. Nismo zadovoljni igrama, nismo zadovoljni ponašanjem, možeš da ideš za 150.000. Ali ako ne nađeš klub, nas uopšte ne zanima šta će biti s tobom. Znači, oni njemu direktno stavljaju glavu na panj, ako ne nađe klub, on će prestati da igra vaterpolo. Ili će sam da izvuče 150.000 i negde da ode. To je za reprezentaciju u dužem periodu jedan opasan udarac. Ja sam isto Mandi nudio, dođi da pričaš šta god hoćeš. On je rekao, sačekaj, imam tu vidu, ali neće. Ima sigurno nekih razloga što Soro kaže, naše pravo do naše kući radimo kako mi hoćemo, to je sve u redu, ali je savez po meni na neke stvari morao drugačije da reaguje, posebno kad je zabranjeno Jakšić ide na pripreme i posebno kada nije pokazivao snagom dekreta brigu o Mandiću koji nema gde da trenira. On ne računate na njega, ideš u Radnički da treniraš, ideš u Zvezdu da treniraš i ideš u Ferencvaros da treniraš da bi mogli da računamo na tebe. Ovako mi nemamo najboljih igrača u reprezentaciji, nemamo levoruku igrača u reprezentaciji, a borimo se za neki dobar rezultat. To logičan ishod ne može da postoji posle nelogičnih poteza. E tako ja to vidim. Tako je. I ne može niko sutra da upre prstom i da kaže, ne znam, mi su dobri, neće da nabrijam igrače, jer ovi momci koji su u Fukuoki, to je najbolje što Srbije ima. To su najbolji naši momci trenutno. I oni šta god urade tamo. Tako je. Dolaze sutra i dajemo im podršku za dalje. I to je to. A vi što se bavite politiku i što se bavite, ne znam, razmiricama na svim, znači vas, sram vas bilo. Sram vas bilo, zato što postoji nešto što je viši cilj. Postoji nešto što je viši cilj. Jer kažem, stvarno me ne zanima sutra ko će bude, pa selektor Srbije, reprezentacija Srbije, uvek mora da imaju podršku. Uvek. Nije važno ko se kako zove. Jer to je institucija. Selektor Srbije, reprezentacija, to je nešto što svi treba da vrednujemo i treba da poštujemo. Izvini, kod Stevanovića imaš jednu, po meni, jako dobru crtu.
što činjenica da nema Mandića, pa ide Viktora zbog povrede, ali što nema Mandića, on nikad ne koristi u fazonu, ali nema Mandića, pa ćemo onda vidjeti što je bilo. Nema ga. Nema, to je precrtano, to je gotovo, idemo tako, dalje. I on idemo dalje. I on se s time sada tuče. On kako koga okay. ima, s tim se mora. Da li će Manda da se vrati? Verovatno hoće. Kako će to sve da izgleda? Nadam se da će biti dobro. Vidjet ćemo možda već u Izraelu. Ali je čitava situacija da je reprezentacija ovog leta u takvoj situaciji bila da nikada ranije nije bilo u tome. Mm-hmm. A to su naznake već bile 2022. pred Split, kad se osjećalo da to ne funkcioniše više na onaj način na koji funkcioniše velika reprezentacija. Da. Pa da, nešto smo mi tokom cijelog tog turnira u Splitu i malo pričali i malo nagađali, trudili se da ne nagađamo toliko, ali smo sve vreme znali svih dana da se nešto čudno zbiva i negde se odatle vuku ti repovi. Meni je samo, to ću još, pa možemo polako da zatvorimo tešku temu, simptomatično mi je to da pojedini ljudi koji danas utiču na ta dešavanja sva oko Mandića, Jakšića, Novog Beograda i cele te priče odnosa sa reprezentacijom i savezom, su bili deo velikih uspeha u prošlosti. To su ljudi vaterpola. Dači. Njima je ta reprezentacija bila vrh piramide i svoje neke možda lične interese, egoje i sve drugo su stavljali po strani kada je bilo momenata da oni naprave velike rezultate. I sad malo, mislim da je ovo što je Pavle rekao, ajde da pustimo sad ove momke da oni rašire krila i da naprave neke nove uspehe, a ne da ih... To je možda potvrda najbolje kako se stvari brzo zaboravljaju, znaš, kako znaš, kako se kaže, daš neko malo moći, vlasti, šta god i da vidiš kakav je, znaš, to je... Mislim, njih smo gledali sa medaljama oko vrata. To je stara priča. Ja stvarno, znaš, ne gađam stvarno ni u koga konkretno, ali znaš, ti moraš da kreiraš kao sportski radnik. Moraš kreiraš ambijent u kome će ti koji su u bazenu da se osjećaju dobro. I da znaju da imaju iza sebe podršku. A ne da imaju frontalne udare i da imaju fokus na ono što rade u bazenu. Da. Što nije alibi za njih da u bazenu nisu dobri. Apsolutno, ali ako ti neko kreira lošu atmosferu, a ti od njega tražiš da on bude pravi, pa to, znaš, to ne ide jedno sa drugim. Znači, mora ceo ambijent, znaš, svuda da je kolektiv. Kolektiv je mnogo važan, znaš, da li je mali kolektiv, da li je veliki kolektiv. Ako imaš nekog ko ti remeti ambijent, pa taj treba da ga ukloniš, ne treba ti tu. Kapiraš? Da. I ako nemaš tu jedinstvo, pa i taj onda koji je važan, on to osjeti i ne može da pruža ono što objektivno može, što se od njega očekuje. Nemoj da upireš sutra prstom u njega. Mm-hmm. Nemoj se slušati alibijima, da upiraš, kažeš taj nije dobar, ovo, a šta si ti uradio da on bude dobro? Mm-hmm. Kako si mu ti pomogao da on bude dobro? E, to su mnogo, mnogo važne stvari i zbog toga je, kažem, ja prstom neću upirati u temu. Da, da. Pa nismo to radili, evo ni sad ne pa radimo. Pa ne, zato što tih momaka treba, od tih momaka, i ajde da kažem od većine tih momaka, treba praviš nešto što je budućnost srpskog vaterpola. Treba da im napraviš ambijent u kome će oni da se osjećaju lepo i da mogu da pruže reprezentaciji. Nisu svi, ne mora to budu Zlatako, pa nisu svi Andrija, Fića, Mića, apsolutno, Stefa, da, ali znaš. Samo im omogući da zaista daju ono što imaju. Tako je, Dule Pjetlović i ekipa, mislim, to se rađa jednom u ko zna koliko godina. Tako je. Pa mi pričamo koliko je vaterpolo važan ovom društvu. Mi imamo situaciju kojoj ta generacija, većina te generacije, Igor Milanović, Dragan Andrić i Milica Mandić, to su jedini dvostruki osvajači zlatnih medalja u istoriji ove zemlje. Pričamo o desetak vaterpolista i o jednoj devojci koja se bavi tekvondom. Ljudi, pa znači mi bora sačuvamo taj sport. Moramo da radimo na tome da taj sport da ostane na toj najvećoj mapi. A ne da ga iznuješ. To je nešto što meni kao čoveku smeta. Znaš, to je, znaš, kad vidiš te stvari koje su nemaju veze sa nekom realnošću. Da damo reč Dekiju, ako nešto da doda, pa ćemo ne, da... Pa je potpuno u pravu. Ja se sećam tamo negde 99. ili početkom 2000. bio je napravljen sabor vaterpola. Tadašnji predsjednik Uljača je pozvao sve žive. I koji govore i koji ne govore između sebe i pričalo se šta i kako dalje. Nije taj sabor rezultirao ničim drugim osim da su strasti spuštene bile na zemlju i krenulo se u godine uspeha. Nama je potreban ovde jedan odnos
ljudi koji vode savez i klubove da se svede na jednu meru priče, razuma i shvatanja u kakvom se trenutku nalazimo. Praje je u pravu. Ovim igračima niko ne sme ništa da kaže. Jer su oni otišli na pripreme i dobili su sve uslove. Ali je čitav ambijent u vaterpolu, posebno kada se odnosi na najbolje igrače, bio pogrešan. Mi smo, što kaže, mi smo prošle godine imali oproši šestorice velikana po meni u pogrešnom trenutku. Neposredno pred evropsko prvenstvo, gde su njihove zamene gledale na Dorćelu kako publika ovacijama pozdravlja velikane vaterpola i njima u glavi se postavlja pitanje kako ću ja da zamenim ovog. I onda smo videli šta je bilo. Znači, mi moramo da budemo svesni trenutka i da budemo kritički prema tom trenutku i da budemo realni gde smo, šta smo i da tražimo način kako da idemo gore. Eto, ja mislim da će šansi biti, a što se tiče same Fukuoke, meni bi najdraže bilo da se ostvari dobar rezultat, ali isto tako bi mi bilo drago da vidim da su oni dali sve od sebe, borili se do maksimuma, pa ako u tom trenutku to bude realan rezultat, da nam daje do znanja gde smo i šta smo. To bi bilo korisno posle cijelog ovog perioda. Da, da, to je još jedno razmišljenje koje smo delili pre početka, to pošto mnoge pričaju o toj smeni generacije, znaš, pomenuo sam Fiću, apropo toga da nema Mande, pa nemamo levoruku igrača od 2005. godine i zašto, recimo, Andrija koji igra sjajno u klubu, zašto Fića koji i dalje igra kao poput Filipe Peronea, znaš, zašto se ne uključuju neku repestivnu akciju. Onda, ja sam glasno razmišljao na tu temu takođe. Onda, znaš, onda shvatiš jednom momentu to poređenje sa Peronom. Pa taj Filipe Perone, koji je igrao još u Fukuoki 2001. godine, on nema ni jednu medalju s olimpijskih igara. Filipe Perone i dalje vuku ti veliki sportski motivi. Znači, on prkosi tim godinama i iz razloga što nije ostvario svoje snove, igračke snove. A ti sad kažeš Fići, ajde možeš da pomogneš Fića koji već ima dva olimpijska zlata. I sad on treba sebe, znaš, negde da pripremi sebe, da kaže, ajde da pomognem, ali čekaj, ima svoje dva olimpijska zlata. Lakše je Filipeu da sebe gura i da... Pa da, lični da, motivi su, znaš, uvijek tu rezultatski. Tako je, bitni su, a ti si opet ostavio nešto veliko, veliko si ostavio u amanet. Znaš, i onda je, tako da, nisu ni realne priče, koliko god bi ja lično volio isto da je, značilo bi, znaš, značilo bi u bazenu da imaš, pored Jakše koji se tu nameće, koji da sad kad nema, da imaš tu još nekog od tih momaka, starijih momaka koji znaju kako se osvajaju velike medalje, da bude tu prisutan, znaš, poput Perone u Španiji. Ali, kaže, potpuno je drugačiji pogled, percepcija na Peronovu želju, motiv u odnosu na to što imaju danas Andrija, Dule Pjetlović, Filip Filipović koji su napravili... Dobro, tim momcima stvarno treba svako gledati individualno u tim odlukama da ne igre više. Oni svako treba da budu uzori. Da. Ono što je Dule pričao ovde i što mi sad stalno ponavljamo, kako si pripremao za olimpijske igre u Tokiju, u Solnoku, kad je rekao Žiletu Gociću da je radio i sa ekipom i radio dodatne treninge da bi bio fizički spreman. On već sada ima ozbiljne godine. Mhm. Pa radi naporno dodatnih 3-4 sata da bi doveo sebe u tako fizičko stanje da bude spreman. Da može da izdrži, da. E, to su neke stvari gde trebaju ti momci koji su u reprezentaciji sada, da im to bude neki reper ponašanja, kako oni treba da gledaju na sport i kako treba da se ponašaju da bi uradili neke velike stvari u svojim životima sa nacionalnim timom, u sve ove prateće stvari o kojima smo pričali, ambijentu koji realno u srpskom vaterpolu danas nije dobar. A treba svi koji žive od vaterpola, koji su u srpskom vaterpolu, treba da im pomognu da taj proces adaptacije bude mnogo, mnogo lakši. Eto. Uključujući sve nas i javnost, pa naravno, i one kojima mi ovo prenosimo i zbog kojih radimo. Pa mi vodimo račun o tome šta pričamo i na koji način prezentujemo. Zato što imamo obavezu. Da. Ove, ako nemate ništa još na ovu temu, možemo i da se vratimo. Ja bih malo da se osvrnemo onome što sledi, to je utakmica protiv Crne Gore. Hoće li to biti, ajde, prvi pravi, realni pokazatelj onoga gde je Srbija ili tek nešto kasnije? Pa biće, po meni će biti to prvi pravi pokazatelj gde je ova Srbija, bez Mandića. Mislim da u toj utakmici Srbija ima realna šansa. Bitno je da se odigra pametno, mirno, da se ne podlegne pritisku,
šta možda poraz donosi, jer i poraz ako donese nešto igra se dalje. Ali sa realnim odnosom snaga Srbija ima šanse da u jednoj neizvesnoj utakmici dođe do pobede. Crna Gora ima svoje adute, njima se vratio jedan odličan igrač Đuro Radović, golman je jedan od najboljih u Evropi, Tešanović, Čučković je na beku iskusan, imaju tu želju, imaju ogroman motiv. Konačno dve smo pobede napravili ove godine, malo veliki brojevi čine svoje, ali verujem da se u toj utakmici mi više pitamo od njih, a sa tom pobedom mislim da se kompletan ambijent oko srpskih ambicija u Fukuoki menja na bolje. A gde je Crna Gora? Ajde, generalno, ne samo na ovom prvenstvu. Pa Crna Gora... Da se vratim i što se njih tiče onako unazad. Crna Gora imala svoj ovaj veliki trenutak u Budimpešti na onome prvenstvu, kada su osvojili bronzanu medalju, ali je to bila Crna Gora sa Lekom Ivovićem i ona je ušla u jednu smenu generacija sa još manjom bazom nego što mi imamo. Drugo, oni takođe imaju određenu opoziciju u odnosima Kotor, Herceg, Novi i Vlada Gojković tu odoleva, uspeva da napravi nešto, stvorio po meni jednu dobru ekipu, ekipu koja nije za najveća dela, ali vi kad Vladi Gojkoviću kažete tvoja ekipa ne može da uzme medalju, on prestane sa ovom da priča. Jer on uvek ide na medalju. Kako god ekipu da ima penzionera, on će ići na medalju. Takav je tip. I mislim da od njega najviše treba da se plašimo sutra, od toj njegovog želje i tako dalje. Ali kažem, ta Crna Gora, kad se poredi sa nama, neki igrači njihovi su igrali kod nas, Perković igra u Novom Beogradu, znamo se, oni nemaju igrača poput Jakšića, mislim da čak i nemaju, dobro Ukropina je tu, ali da nemaju šutere kao što su Rašović i Radulović, mislim da su naše šanse veće, ali za to je potrebno da odigrajemo utakmicu bez pritiska i bez razmišljanja šta će biti ako ne bude dobro. Pavle, možemo da kažemo dve ekipe koje će zasigurno da se bore za plasman na olimpijske igre? Pa ne, sve je Deki lepo rekao, mislim, nema šta da dodam bukvalno u ovoj njegovoj analizi, osim što imam ogromno poštovanje za crnogorski tim u sve te probleme koji postoje. Čuli smo i neki gosti ovde koji su bili takođe, znači te relacije Kotor, Kete, Herceg, Novi, da, ozbiljan je ozbiljan rivalitet mislim da je naš kolega, nešto ćemo ga kasnije čuti, Andrija Mirtić je dao možda najbolju analizu onoga što se dešava u Crnoj Gori, baš će mi biti zadovoljstvo da poslušamo nešto kasnije. Baš je, mislim da je skockao lepo analizu vezanu i za Crnu Goru, da možda to kod njih, to pomlađivanje da i suviše traje, da možda nisu ukazali dovoljno šanse nekim igračima koji su ranije bili uz odlazak i Leke Ivovića koji je definitivno... Pa eto, to ti sad taj pogled, znaš. Stavi u ovu ekipu Crne Gore Leku Ivovića. To ti je Perone. 50% ekipa jača. I dalje. 50% ekipa jača. Čak mislim i veće procenti su kod Leke Ivovića koliko bi on značio ovoj ekipi Crne Gore. Tako da, što su neke stvari koje su interesantne. Gledao sam ih ovo protiv Južne Afrike. Znamo te igrače. Vidim da su parirali jako dobro, zahvaljujući Tešanoviću su parirali jako dobro i to treba reći da je branio fenomenalno Tešanović. Tako da će to biti izjednačna utakmica, sigurno što kaže Deki. Igrali smo sada u ovom pripremnom, posljednje pripreme i trenirali su zajedno. To je ono što je možda nije bilo dobro kroz žebe, to ispostavilo se ranije dogovorena ta saradnja da se pripremaju zajedno Srbije i Crna Gora i u tom posljednjem pripremnom meču pre početak prvenstva Srbija je slavila. Što kaže Deki, malo taj, onako postoji taj strah tih velikih brojeva, ali slažem se sa Dekijem da se pita Srbija, ali biće neizvesna, biće utakmica, ima Crna Gora čime da preti, pogotovo sa povratkom Đura Radovića. Da. Biće ovo malo i mentalni test za srpski tim. Pa, lepo je rekao Deki, ova pobjeda potencijalna može da okrene sve. Sve. Može da okrene sve, jer ti onda... Ajde da razmišljamo i korak dalje, pošto mi ćemo sljedeći podcast imati sljedeći četvrtka, da idemo korak dalje. Ako se kockice nameste kako svi očekujemo, potencijalni rival u osmini finala biće Japan. Japan koji je mnogo težak rival, domaćin je, ali Japan je svako rival koji možda se pobedi. Savladiv, da. Lakše nego reprezentacija Hrvatske. To bi opet bio jedan klasik. Regionalni u stvari klasik da igraš proti Hrvatske. Tako da Ako možemo da biramo. Pa ne da biraš, nego, znaš kako, to je nešto što je dogma srpskog vaterpola. Srbija nikad nije birala.
nego išla do kraja. Ti ne praviš kalkulacije s kim da igraš, nego pobeđuješ. Neka se namješta kako ide, ali, znaš, pobeđuješ. Mm-hmm. Nego sad ja malo pričam, mi smo novinari, pa malo... Možemo. Malo možemo, ali igrači, stručni štab, treba uvijek da razmišlja tako da pobedi svaku utakmicu. Yeah. To je poenta cele priče. Tako je ova generacija koja je sada sišla sa snedne, sebe negde vodila iz meča umet, naučena još, to kaže Deki, ne zaborimo, od Dejana Udovičića, koji ih je trenirao i kroz juniorski staž. I slaže se Dekijem. Često se zapostavlja taj mm-hmm. značaj Dejan Udovičića koji ih je vodio i sa njima. Dejan Udovičić koji nikada nije izgubio od Mađarske, recimo, sa tom reprezentacijom. U juniorskim reprezentacijama. Mađarska koja je najveća vaterpolo sila. Dejan Udovičić nikada nije izgubio sa generacijom Vandrije, Prlinovića, Filipa. Nikada nisu izgubili od Mađara. Nikada utakmicu koja se pitala za neko odličje. Nikada. A to su momci nastavili i kasnije kroz svoju tu dominaciju. Oni su završili reprezentativne karijere da nikada nisu izgubili od Mađarske utakmici koja je kvalifikaciona. Osmina finala, četvrtfinale, polufinale, finale. Nikada. Nemaju poraz u Mađarske. To je još samo jedan onako šlag, što se kaže, jagoda na torti za sve to što su oni uradili. Ja ne znam, može ikada, i da li će se ikada jedna generacija pohvaliti time da nije nikada izgubila od Mađarske. A trajali su i trajali. To Deki zna bolje od mene. Da, imaš samo tu još jednu situaciju koja će biti zanimljiva posle ovoga Fukuoki. U crnogorski vaterpolo se, prema mojim saznanjima, vraća Petar Porobić. On će da preuzme Primorac, to je klub u kojem je on stasao kao igrač, jako je novljanin. On je, mislim, kum sa Vladom Gojkovićem, tako da će oni verovatno tražiti neko smirivanje strasti u interesu kompletnog crnogorskog vaterpola. A što se tiče sutrašnje utakmice, koliki je pritisak na nama, toliki je isti pritisak na njima, jer rezultat utakmice Srbija Crna Gora se sa različitom težinom analizira u Srbiji i sa različitom težinom u Crnoj Gori. Jer ćeš ti u Crnoj Gori sada kada je leto imati dosta njih koji će skakati kad Srbija da gol. To će biti vrlo interesantno i daje povod onima koji su za Vladu Gojkovića da ga hvale, odnosno ako izgubi da ga kritikuju. Da. Dobro, to će biti prva utakmica malo nezgodnija što se termina tiče za gledanje, 5 ujutru. Pa eto, da pozovemo ljude da ne budu lenji, da porane malo, da izbjegnu ove vrućine i da sede kući. Ja sam zamolio Paju da me probudi. Da. Paja je već rekao, Paja će gledati u reprizi. Ja, boga mi, neću, ja ću naviti alarm. Ja ću da gledam u reprizi, neću znati rezultat i gledat ću u reprizi. Najlakše je ovaj mali savjet da se ni ne spava. Da se iz grada negde nastavi. Ja sam rekao pošteno sam rekao šta ću da uraditi. Da, hoćemo malo da presječemo, da čujemo, spomenuli si kolege sa kojima smo malo razgovarali, pa hajde da čujemo kolege iz regiona sa kojima, između ostalih, igramo i Fantasy Ligu, ali o tome ćemo kasnije. Hajde, Miks. Pozdrav ekipi najboljeg podcasta u regiji, pozdrav Pajo, pozdrav Aleksandra. Nadam se da ste dobro i da ćete brzo na godišnji odmor, da malo i vi odmorite. Hvala vam na pozivu da prokomentiram ukratko ovaj početak svjetskog prvenstva u Fukuoki iz perspektive reprezentacija tu Hrvatske, Srbije i Crne Gore. Ovako, počeo bi sa Srbijom. Praktički sve tri reprezentacije su do sada radile samo jednu utakmicu pravu, mimo treninga koje su imali s Argentinom i Južnoafričkom republikom. Znači, Srbija-Španjolska utakmica je Španjolska bila favorit, očekivalo se da će pobijediti i moram priznati da su kontrolirali utakmicu od početka do kraja. Na kraju je Srbija izvukla povoljan rezultat. Međutim, je Srbija isto tako pokazala da može, da je tu negdje i da, bez obzira što je Španjolska veliki favorit, da ova ekipa Srbije ima kvalitetu koja se može nositi sa najjačim reprezentacijama. Knockout faza bi bila nešto skroz drugačije. Još jedan dodatan pritisak i na Španjolce i na bilo koju drugu reprezentaciju koja se nađe u knockout fazi, ali Srbija je definitivno pokazala da ima kvalitetu. Nije im lako, to je reprezentacija koja je sada nasljednik one velike generacije koja je otišla. S obzirom na ove turbulencije koje su se dešavale zadnjih godinu dana koje možemo pratiti sa strane i na doslovce degutantno ponašanje nekih ljudi, ajmo to tako nazvati, prema igračima srpske reprezentacije.
Sigurno da tim dečkima nije lako i da toj ekipi nije lako niti vjerovati u sebe da imaju kvalitetu, niti vjerovati da su u sebe da mogu napraviti nekakav konkretni rezultat. Ja vjerujem da bi ovoj ekipi jedna velika pobjeda koja može doći protiv Hrvatske u crossoveru ili protiv Mađarske ili protiv neke reprezentacije u knockout fazi, sigurno da bi homogenizirala i jednostavno stvorila onu potrebnu kemiju koja može u ovom trenutku nedostaje, da im pokaže da su oni reprezentacija koja se dalje može boriti za medalje, jer po kvaliteti to sigurno jesu. Tako da biće zanimljivo vidjeti da li će uspjeti iznijeti jednu takvu utakmicu i da li će doći do toga momenta koji će ih onda spojiti i koji će im dati snagu da budu sve bolji i bolji u narednim utakmicama. Što se tiče Crne Gore, pa mislim da su možda se svi iznenadili prvenstveno rezultatom i načinom igre Crne Gore protiv utakmice sa Španjolskom. Bili su 3/4 vrlo, vrlo blizu i kompetitivni sa Španjolcima. Sigurno da tu zasluge idu i Tešanoviću koji je izvrsno branio tu utakmicu i na neki način možda malo iznenadio Španjolce. Ali ta ekipa je mlada i ta smjena generacija, iako traje već duže, ja vjerujem da oni imaju potencijal za ozbiljnije rezultate. Zbog toga što ti igrači svi znaju igrati vaterpolo i možda imaju jednu kreativnu crtu koja se meni osobno sviđa kod mnogih tih igrača, a koju znam jer sam imao prilike ih vidjeti dok su bili mlađi i na treninzima i slično, međutim možda još nisu razvili taj puni potencijal te kreativnosti koju rijetko se danas sviđa kod mlađih igrača, a ova ekipa to definitivno ima. U trenutku kad se to manifestira na način na koji treba, ja vjerujem da oni mogu biti kompetitivni i pobijediti bilo koju ekipu na svijetu. Uz Tešanovićevu dobro branje, koji je sigurno jedan od top 5 golmana u svijetu u ovom trenutku, kad on ima svoj dan, oni se vrlo lako mogu nositi sa svakime. I da li je ovo njihovo prvenstvo, teško je reći, možda je, ali sigurno u narednih 2 godine ja očekujem jedan veliki rezultat od ove crnogorske reprezentacije. Što se tiče Hrvatske, dojma sam da smo ušli mlako u utakmicu sa Mađarima, da smo vjerovali kao da sad, govorili smo da nam je to utakmica koja je jako bitna, a zapravo kada se gleda iz nekakve druge perspektive možda i nije toliko bitna, jer ti kroz priliku crossover možeš tamo ići na pobjednika, vjerojatno ćeš ići na Grčku u četvrtfinalu, ukoliko tu računaš da si od Crnogoraca kvalitetni, što u ovom trenutku jesi, taj nekako put i ždrijeb je čak možda i lakši, ne vjerujem da je to bilo kalkulacija, ali sigurno se ušlo u utakmicu sa pristupom, nije ovo zadnja šansa, imamo nakon ovoga još nešto za igrati, pa se to manifestiralo na neki način i u igri. Mađari su se pokazali kao jako kvalitetni, po meni Zalanki je trenutno u top 3 igrača svijeta i to je na ovoj utakmici pokazao da definitivno on može zabiti gol. Kada nema napada, kada se ništa nije dogodilo, on se može dići zabiti gol, a to je jedna kvaliteta koju jako, jako malo reprezentacija ima i jako malo igrača danas uopće nosi tu kvalitetu da može rješavati utakmice na taj način. Isto tako će ponovo za Hrvatsku biti bitno, kao što je bilo u Splitu, ključno da Bijač bude pravi. Ako će Bijač braniti, mi se sigurno možemo boriti ovaj puta za medalju. I predstoji vidjeti, čeka se utakmica Srbije i Crne Gore, gdje je Srbija po meni u ovom trenutku mali favorit, ali jednostavno utakmica ima veliku težinu. S obzirom na to stanje u srpskoj reprezentaciji, velika su očekivanja od jednih i od drugih da ostvare rezultat i nažalost neko će tu morati izgubiti, a ko će biti, po meni je Srbija u maloj prednosti po kvaliteti trenutno, ali kažem, na Tešanovićev dobar dan, tu je sve moguće, uopće nije isključeno da i Crnogorci prođu dalje. A ponovo onda to na Hrvatsku će pas nekako breme favorita u toj utakmici sljedećoj u crossoveru, s kojim se ponovo treba znati nositi, i opet ispadanje u toj fazi bi bio potpuni debakl za bilo koju od ovih reprezentacija. Tako da u svakom slučaju bit će zanimljivo. Lijepo je da sad za utakmice pomiču ipak malo ranije prema jutru, da ne moramo se buditi u 2-3 ujutro da bi gledali nekakav vaterpolo. Sad nakon grupne faze to ipak ide u nekakve jutarnje sate, što će nam svima biti puno lakše za ispratiti. I eto, veselimo se, sigurno će biti dobrog vaterpola, gledamo izvrsne Španjolce, Talijani su jako, jako moćni, jedna reprezentacija koja ima veliku širinu, koja je trenutno možda na 20 i nešto igrača koji svi konkuriraju za 13, što je velika, velika snaga koju jako rijetko ko ima. Mađari se dižu, imaju Zalankija,
Tako da, eto, imat ćemo dobro. Grci po meni jedna strašno potentna momčad, možda u ovom trenutku bi im dobro došlo nekako drugo vodstvo. Trener je do sad radio izvrstan posao, ima rezultate iza sebe, ali vjerujem da bi ih trebalo malo prodrmat, jer ta kvaliteta koju imaju Grci, individualna, ja ne vidim takav skup kvalitete niti u jednoj drugoj reprezentaciji, stvarno su individualno izuzetno, izuzetno potentni, osim pozicije vratara, na svim ostalim pozicijama su strašno pokriveni i po meni bi oni trebali biti tu sami zbog Španjolskom, što trenutno nisu po igri. Kažem, zanimljivo će biti prvenstvo do kraja, vidit ćemo šta će se dešavati, u svakom slučaju neće nedostajati dobrog vaterpola, igra se dobar, lijep vaterpolo i možemo samo uživati u tome. Što se tiče fantasy-a, pitanje za fantasy, da, igram u fantasy organizaciji portala Danče.hr, drago mi da ste se i vi uključili i eto nas desetak kolega iz razno raznih tu regionalnih medija, sudjelujemo u tom fantasy-u, jako je zanimljivo, diže utakmice na skroz drugi nivo kad imaš svog igrača koji je uključen u utakmicu bez obzira ako završi 35-10, puno si imao ili ranije u takvu utakmicu nego što bi bio jel, da nemaš svog igrača. Tako da fantasy je super i drago mi je da Aleksandra ovoga trenutno loše stoji pošto mi je uzela Granadosa kao prvi pik i nadam se ovoga da će i dalje tamo pri začelju ovoga loviti mjesto za vas, a ja se nadam da će moja ekipa što bolje proći do kraja, ali u svakom slučaju dobro ćemo se zabaviti. Toliko od mene, ekipa, uživajte mi i nadam se da se vidimo uskoro. Ćao. Dobro, hoću prvo ja da odgovorim na ove prozivke. Ćao Marko, dobri naš, hvala. Prvo ovako, znači jedna prozivka za Marka, očekivali smo more neku u pozadini, s obzirom na to da si u Zadru. Pa kad nam već priželjkuješ odmor, mogu si nam dati malo parče tog plavog mora da vidimo i mi. I apel za sve kolege koji se budu javljali u buduće iz Crne Gore i Hrvatske, znači samo neka je more u pozadini, to je prva stvar. A druga stvar, ovo za fantaziju, ako mogu da odgovorim, stvarno neverovatna jedna energija, atmosfera vlada u ovoj grupi na WhatsAppu od kad smo počeli ovo. Nas desetak, rekao je Marko, trenutno je naš tim koji se zove Pod kapicom treći od pozadi, ali to je posle ovog drugog kola malo su se stvari zakomplikovale. Posle prvog smo bili četvrti. Da. Tako da, jako se, hoću da kažem, jako se lako menjaju stvari iz kola u kolo. Ja ne znam, da, bilo je... Verujem u tebe, Aleksandar. Imali smo zanimljive konce i svaka čast kolegama koji vode celu statistiku, evidenciju, ceo draft su vodili. Marko je učestvovao u tome. Neverovatno su ažurni. Znači, ako neko želi da ih iznajmi ovako kao ekipu i da ih plati, da im organizuje nekom takmičenju fantasy ligu zvaničnu, slobodno to neka uradi. Bodovanje je vrlo pravično. Čućemo kasnije to kreatora. Jeste, i njega ćemo čuti. I za sada, pa ne znam, najveća prozivka na moj račun je bila što nisam uzela srpskog kapitena, nego, nego hrvatskog, ali majke mi imam argument. pošto se igrači biraju onako kako bi inače trebalo u svakoj fantasy ligi da se bira po draftu. Dakle, kada jedan učesnik lige uzme igrača, taj igrač više ne postoji u bazi. A ne ono kao sad svi imamo Jakšu i svi imamo u ekipi ne znam koga. Da. Znači, nego kad ga neko uzme, to je to. Tako da ja nisam stigla uopšte da reagujem za Jakšića. Jakša, izvini, je da nisam htela. Tako da sam morala nekim okolnim putem pa su neki igrači tu zapali, a istina je da ove utakmice protiv Južne Afrike dobro dođu i kad igrate fantasy makar zbog toga, Aleksa ukropi na dva gola, tako da sve ok. Deki, znaš ko je imao najbolji u Tokiju, ko je imao najbolji učinak po fantasy ligi, znači broj asistencija, ukradenih lopti, broj golova, ko je imao najbolji koeficijent na kraju prvenstva? Pojma ne. Nikola Jakšić. Da. To smo dobili pre ove lige. Nikola Jakšić je bio u tim parametrima najkorisniji igrač olimpijskih igara u Tokiju. A ko je pravio to? To je Danču radio. Da, ali radili smo fantasy. Znači, kroz fantasy Jakša je doneo najviše poena. Imao je to. Ja sam posle Jakši na kraju. On je bio MVP po brojkama, znaš. Jer je kompletna statistika je išla njemu na ruku. Tako da... Mađari imaju neku svoju statistiku, onaj waterpolo who. Mm-hmm. Tako da on kada daje utakmicu, on ti na kraju da ocenu igrača, ali ne znam koji su im parametri. To bi verovatno nešto podsjeća novu košarku, skok, odbrane, pa, tako da. Da, ukradena, pozitivne učinke tako, i negativne, da. I onda sve kad se spoji dođe neki indeks kao tako, u tom smislu. To recimo nije loše. Sećam da smo u sportskim novostima kad sam radio ocenjivali igrač. Mhm.
Ali na kraju ispod toliko smešno, niko od nas se nije bavio vaterpolom, nego smo gledali, ovaj dao 5 gola, daj mu 9. Ovaj primio 13 gola, 0, bre. Da. I tako dalje. Dobro. Da, ovo je u svakom slučaju zabavno. Eto, to sam htjela da kažem. I hvala Marko i na analizi i na najavi. Stvarno zna da bude toliko uzbudljivo i zauzeto u toj grupi na WhatsAppu da ja često, momci, izvinite, ali stavim to na mute da mogu da odmorim par sati. Čisto da znate. Dobro, da, ćemo ovo malo oko... Šta, kako ti vidiš, neki ovih... Ovo što je Marko govorio. Pa da, Hrvatska, pa Mađarska. Ne mislim da sam slušao Marka, bre. Da. Šalim se. Ja sa Markom se stalno dopisujem i x puta sam mu rekao, sam čitao njegove komentare, ja bi ovo potpisao. Znači, ovdje je interesantna stvar kod Hrvatske. Hrvatska je bez Fatovića. Tasto ima isto tamo je ta relacija. To ne znam da li je Andrija pričao taj odnos jug-Jadran, zašto je Fatović otišao, zašto nije ostao. Yes. To je tamo elementarna nepogoda. Znači, Nije samo on, otišao i Biljak. E to ne znam, ali mislim Fatović je Fatović. Da, okej, okay, dobro. Ovi su uzeli Burića. Ali u međuvremenu i Biljaka potpisao za Jadran. Isto. E, znači mnogo ja. Znači Andrija će sada pišao Jadranu više nego u jugu. Da. A koliko ga vole tamo te njegove pravilne komentare, neće mu biti lako. Da. Što se tiče Hrvata, oni imaju po meni jedan stari problem. Ali sad ću samo da budem možda neki sekund duži. Hrvati od osamostaljenja države do 2007. nikada nisu pobedili utakmicu za treće mjesto ili finale. Znači, ili su bili drugi ili četvrti. Taj pritisak nisu mogli da izdrže. Tek sa Ratkom u Melbourneu, kada niko na njih nije računao, oni su to probili i onda su ušli u seriju sjajnih rezultata. Ali je interesantno da u godinama, kada su osvajali zlato, nikada naredne godine nisu pravili takav rezultat. Uvijek su padali bronza ili nisu li, sjeti se 2008. u Malagi u Pekingu, nisu ni prošli. Da. Do medalje. E sad mene zanima samo kako će Hrvati sa tim pritiskom kojim je donelo evropsko prvenstvo zlato u Splitu da se nose u narednom periodu, jer uvijek pišemo igramo protiv evropskog šampiona, evropski prvak protiv svjetskog šampiona i tako dalje. Nije im lako, a nema Fatovića. I što kaže Marko, bez bijača to je problematično ako on nema svoj dan. Kao vjerovatno svaki golman u reprezentaciji koliko znači, ali bijač je ipak bijač. I sad koliko sam video, neke njegove ocjene nisu bile baš kako treba protiv Mađara. On ima taj problem sa Mađarima, ali što isto tako kaže Marko, drugi je put do cilja. Malo je teži, ali oni imaju čemu da se nadaju, imaju ekipu. Fali Fatović, to ponavljam. Da li su unutra homogeni kao što su bili u Splitu, ne znam, ali u Splitu su imali 10.000 u Spaladijumu, koji su živjeli sa njima, sada je to malo drugačije. Pa vidjet ćemo šta će biti. Da, svako slučaj će biti tih regionalnih derbija. Tako je. Lepi, kad si rekao, to je stvarno zanimljiv podatak i sad, ajde, sjetim se te 2017. godine, oni su prekinuli taj niz Srbije koje je doduše tada igrao i Sandro Sukno, to je bilo njegovo i posljednje. Na to je sigurno uticalo i na generaciju kasnije, taj rani odlazak. Sandra Sukna sad više neće, 2018. oni nisu osvojili medalju, tako u... Jesu, pa oni su bili, ja mislim, treći. Ili tako? Mislim da su bili treći, jer znam da smo bili u hotelu, sve ekipe koje su uzeli medalju su bili u istom hotelu. Onda su bili treći, tako je. Bili ali treći. Nisu ponavljali taj rezultat, teško su držali taj pritisak. Mm. Mi smo ih u polufinalu u Barceloni ovako dobili u jednoj kečarskoj utakmici da je Ćuk bio isključen, a dao 3 gola za 5 minuta. Bila jedna specifična utakmica, ali nisu se pitali uopšte. Mm-hmm. E sad su prvaci Evrope po svemu što su prikazali i organizovali na jedan zaslužen način, mada ja ne mogu da zaboravim ono suđenje sa Grcima, ali nije to sad ni bitno, to je uvijek domaćin, ima neku malu prednost i ne treba tome pridavati pažnju. Biće zanimljivo vidjeti ih, jer i njihov je glavni cilj ipak ovaj Pariz, a oni će sigurno tu proći. Mm-hmm. Da, tu su i Mađari. Mađari su neko digli od tog evropskog prvenstva. Jesu izgubili finale tada od Hrvatske, ali su se digli i to je dolazak, očigledan dolazak Žlote Varge. Je učinio svoje, pritom, iskreno ti kažem, gledao sam ono je, kako je lepo Ferencvaroš napravio, onako bilo i dirljivo, onaj opuštaj Žlota Varge i Žlot koji se posvetio sada vođenju reprezentacije. Očigledan da tu bilo nekog, nisu vjerovali, nije bio dobar odnos bivšeg selektora, oni su doživjeli debakl na svjetskom prvenstvu u Budimpešti, ali su se digli i možemo da ih svrstamo u grupu favorita za osvajanje ovdje, čak i svjetske titule. Ali ti znaš, pa bili smo zajedno, mislim, ne znam, u Budimpešti. Marci je bio viđen već posle četvrt finala da odlazi, i svuda se pojavljivao Varga stari sa laptopom, on je bio predviđen za to, jer je Žolt navodno svoj jeglav tip.
I on kaže, ja radim kako znam i to je tako. Meni je Boban Nikić pričao za njega, to je čudo. On kad je došao, nama je dovoljno da se setimo naše utakmice sa njima u Splitu, oni se dižu, Ferencvaroš je bio ozbiljna ekipa s njim, prvak Evrope s njim, ozbiljan stručnjak, mađarska je zemlja vaterpola, ima igrača koliko hoćeš, prema tome sigurno su po meni u tri. Španija, Italija i oni. Eto. Da, a stvarno dugo nismo videli ovaj podršku jednom treneru onakvu i generalno ajde da malo se ostranemo pa na da, tu strastnost. Pa Žolta ćemo zvati, ja sam sa Žoltom i pričao, Žolt koji ajde da kažem i govori, on je naučio jezik u Zagrebu, igrao je za Mladost i ovaj... Neverovatna energija zaista čoveka na klupi i koliko toga može da promeni i da pokrene. Tako da nije ovo slučajno sa Mladom. Pa sigurno da nije, a pritom imaju, što kaže Marko, ja se slažem s njim, Zalanki sigurno jeste u top 3 igrača na svetu. Ali imaju i Deneša koji prima sve, koji je neki Perone u tom fazonu, ne toliko atraktiv, ambic, ali prima sve organizacije njegove. Imamo Deneša u timu, samo da znaš. Da, znam. Hrvatima sledi Japan, onaj o kom smo pričali. To se gleda obavezno, ta utakmica se gleda obavezno, jer Japan, kažem, to je ono što to smo rekli, neće biti lako sigurno, ali i dalje mislim da te jake evropske sile, a to jesu i Hrvatska i Srbija i Mađarska koja je to već odradila, da prosto moraju pobede Japanci, to je naš... Samo je pitanje šta Tuca hoće. Pitanje, sad tako je. Ali da ne ulazimo u to, sećemo se Rija, on je to meni priznao, svima je priznao da je kalkulisao, šta sad on hoće, da li hoće, znaće rezultat Srbija, Crna Gora, znaće put koji je dalje, tako da mislim ipak da će Hrvati ići to da dobiju glat. I ja isto mislim da će dobiju isto. I mislim da i generalno Tucak, baš zbog toga, jeste priznao i pričao je toga otvoreno Ivica, malo se to negde i obilo u glavu, nije baš dobar put, mislim da neće kalkulisati. Jer ti kad pogledaš sada, znaš, gledaš malo i ka četiri finale, ja zato i gledam sad iz perspektive Srbije, znaš, taj put preko Japana mi je onako interesantan, potencijalno za te momke. Prvo to samopouzdanje, koje je jako važno za pobedu, a onda mislim da preko Japana kasnije potencijalno ukrštanje sa Dejanovom Amerikom. Znaš, to možda bude, odigli su sjajnu utakmicu u Los Angeles, te prve tri četvrtine, okej, pad u četvrtoj, ali opet, kao što je Deki pričao, kao što je Hrvatska imala vetar u leđe sa tom Grčkom, tako i su imali i Amerikanci malo vetar u leđe u toj četvrtoj četvrtini. U krajnjem slučaju, Srbija drugo poluvreme sa Amerikom imala samo jednog igrača više. Da. I o tome se nije pričalo nigde. Nego se gleda rezultat 4-0. Ti imaš jednog igrača više u cijelo drugo poluvreme. Mislim, to je malo, nije realno. Da. Ali okej, to su te stvari, znaš, ti mora da se izboriš sa tim. I ova generacija prethodno imala mnogo tih bočnih vetrova, pa je ono što je Deki pričao, znaš, vežba je pred ogledalom, kako da odćuti, da ne reaguje na sudijske odluke, da nauči igrače da ne reaguju ni oni, znaš, to je sve proces. I to mora da se, to mora i trener da radi, to mora i igrače da rade, to sve negde ti pređu te neke rutine koje vežbaš, koje učiš, pređu ti u naviku i ti se izoluješ, mora da se izoluješ od onoga što se dešava okolo. Jer uvek domaćin ima tu malu podršku, vetar u leđa i to je nešto sa čim treba da živiš i mora da se mora da nađeš put kako ćeš to da savladaš. Pa sjeti se u ostalom, sjetimo se svi zajedno Tokija i polufinala sa Španijom. I ono gola. Koji nije bio gol. I reakcije ekipe na to. Jer utisak je bio, makar moj, da ne bi dali Španci gola, sigurno još dva dana. Pa dobro, da, sve je to put. Opet se vraćamo na to. Hoćemo da čujemo i drugog kolegu. Ajmo da čujemo Andriju, ajde. Da, izvini mi se što pregledamo. Pozdrav svima iz Dubrovnika. Počeo bi s Aleksandrom koja igra s nama naš dančarski vaterpolski fantazi tijekom ovog svjetskog prvenstva. Također Dekiju koji je moj već dugogodišnji prijatelj i tebi Pavle također. Pa evo, na početku bi se ispričao što ne izgledam baš najreprezentativnije, što je i očekivano s obzirom na sve obveze koje imam, a i na to da se svjetsko prvenstvo igra po cijele noći, tako da nemam baš previše vremena za spavanje uz praćenje utakmica, fantazi i sve ostale stvari koje prate ovo svjetsko prvenstvo. Pa evo, za početak bih krenuo sa analizom utakmice Hrvatske protiv Mađarske koja je odigrana u drugom kolu, gdje su Mađari pokazali da su u ovom trenutku ipak ne baš za nijansu, nego ovako malo i više bolji od nas. Od početka su poveli, držali su tu prednost i lakoćom su iskontrolirali cijelu utakmicu.
U najavi utakmice pričao sam s Jokovićem koji je najavio da će biti dva ključna detalja. Jedan detalj je bio vanjska linija Mađarske, a drugi je igrač više Hrvatske. To se i pokazalo kao ključno, odnosno vanjska linija gdje je Gergo Zalanki preuzeo sve ovlasti u igri mađarske reprezentacije i svu pažnju obrane protivnika, pa tako i Hrvatske, privlači na sebe. Osim 4 te asistencije koje je upisao, 3 gola od kojih su 2 ipak pala na samom kraju kada je već sve bilo riješeno, svaki put je lopta u njega i on navlači tu obranu tako na način da uvijek čak i sa igračem manje jedan igrač izlazi na njega na 5 metara, tako da ostatak momčadi ostaje u situacijama 5 na 4, što se i realiziralo sa čak 3 realizacije sa lijevog vanjskog nakon što bi on na taj način izvukao jednog obrambenog igrača. S druge strane, igra Hrvatske s igračem više je bila poprilično loša, jako loša realizacija, samo 4 gola od kojih jedan na kraju kada je već sve bilo riješeno, a 2 su bila kad se mađarska obrana još nije stigla postaviti kad bi se isključen igrač već vraćao. Čak 9 puta smo pokušavali akcije na stative, što nam je donijelo i europski naslov u Splitu gdje smo to izvrsno radili, poglavito preko Burića ali i preko ostalih, ali ovaj put je dosta često bilo to i forsirano, tako da su 3 dodavanja na stativu bila baš ono u situacijama kad taj igrač na stativi nije mogao ništa ozbiljnije učiniti. Sad nas očekuje daljnji rasplet, tu je ključna utakmica između Crne Gore i Srbije koja nas očekuje u trećem kolu, koja će odlučiti koja će od te dvije reprezentacije, odnosno poraženi u tom susretu, najvjerojatnije ide na Hrvatsku, ako Hrvatska pobjedi, što svi očekujemo, Japan. Tako da ćemo već u osmini finala imati jednu jako zanimljivu utakmicu, dvije reprezentacije s ovih naših prostora. U toj utakmici očekujem laganu prednost za Srbiju koja jest pomlađena na ovom svjetskom prvenstvu sa dosta debitanata, sa dosta tih svojih unutrašnjih problema koji su se manifestirali kroz te odnose koji se događaju u srpskom vaterpolu kroz čitavu sezonu. Ali u toj utakmici ipak je prednost na strani Srbije jer Crna Gora je u jednom konstantnom procesu pomlađivanja koji traje već predugo, godinama stalno mijenjaju te mlade igrače koje odlučuju forsirati, nikako da se odluče za neku grot reprezentacije koja bi iznijela neki naredni period, a i još nisu uspjeli stvoriti nekog nositelja igre, nekog klasnog igrača koji bi uskočio u ulogu Ivovića, Draška Brguljana i ostalih koji su prije nosili tu igru. S druge strane, Srbija ima i Jakšića, ima Rašovića koji će sigurno znati preuzeti teret odgovornosti na sebe i u ovoj utakmici. Od ostalih utakmica istaknuo bih da su se ovi najveći favoriti i pokazali da su zasluženo proglašeni za favorite. Španjolska je lakše, možda čak i od očekivanog, ili baš onako kao smo i očekivali, ali što rezultati ne pokazuje baš najbolje. Pobjedila i Srbiju i Crnu Goru, plovi dalje prema četvrtfinalu gdje će vjerojatno očekivati Francuska, tako da će imati nešto lakšeg protivnika za ulazak u polufinale. Također, Talijani su te Francuze uspjeli slomiti u drugom poluvremenu, taj svoj ritam igranja su držali na istom nivou, dok se samo čekao trenutak kad Francuzi to više neće moći pratiti. Tako da su oni uz Mađare, te 3 reprezentacije su se i u najavi očekivale kao favoriti i to su za sad i ostvarili. Danču, precizan uvek. Pa da, Dejan Savić je jednom rekao da bi Danča to uzeo u stručni štab, da može zbog ovih njegovih analiza, tako da tu nema šta se doda. Sve što je rekao, apsolutno tačno, do detalja precizno. On je jedan vaterpolo znalac i što je važnije, on je jedan vaterpolo fanatik, tako da ti njegovi tekstovi na Danče.hr su prava poslastica za sve one koji vole vaterpolo i ovo je bilo stvarno briljantno. Jeste. I Danče, da kažem, gledalcima, Danče će biti gost podcasta prvom priliku kad bude došao iz Šibenika ovde, a dogovorili smo se da javiće na vreme, planira sigurno dođe, tako da ćemo imati veliko zadovoljstvo da ga ugustimo ovde i da podelimo sa njim koje kakve impresije i sve te vaterpola. Ja imam istu kritiku, nema mora u pozadini, to je prvo, a drugo. Ne, sad stvarno mislim, baš smo onako često ponosni na to kakve kolege imamo kada je reč o vaterpolo novinarima
i meni je fascinantno ono da, da toliko učimo jedni od drugih iz dana u dan i toliko su svi otvoreni i ja ne znam, mislim da sam ja na prvenstvu u Splitu prvi put uživo upoznala neke od njih, ajde ovo sad po društvenim mrežama se znao manje više svi, ali onako u direktnom nekom prvom kontaktu sa njima svi su bili toliko otvoreni i spremni na saradnju i na pomoć i da podele informaciju i da eto budu gosti u podcastu ili mi kod njih ili da tako razmenimo neke stvari koje su stvarno od velikog značaja za ovako jedan mali, a moćan sport. Tako da stvarno mislim da, da imamo čime da se, da se ponosimo u tom smislu. Pa ne znam, mislim da je sve rekao, jel hoćete da se nadovežete na nešto iz ove analize koju je rekao, ovo Crnogorcima jeste interesantno da, da to, jeste, to dugo traje podmlađivanje. Mm. Da. Pa Gojkovićevo uzimanje Averke u reprezentaciju je pre godinu dve izazvalo pravi zemljotres do ovo. A oni su takvi. Tako da, ovaj, ali mislim da je sad ova ta ekipa Crne Gore na jednom, da kažem, korektnom putu i sad je samo pitanje hoće li da ovaj, dugo traje vlada na tom mesto, 2016. mislim. I ovde imamo jednu seriju dugovečnih trenera. Kampanja od 2009. Vlahos od 2014. 15. Tucak 2013. Baš svi dugo traju. Varga i naš Stevanović su sa najkraćim stažem. Varga ima nekih pola godine, Kembe sada tu. Pa ćemo da vidimo kako i to funkcioniše. Možda je ova Štefanek je, mislim, to rekao sjajnu varijantu, da li Grcima treba malo neka sveža krv na klupi ako je imaju uopšte. A Vlahos je ostavio Olimpijakos da bi se posvetio samo reprezentaciji. I ne zaboravimo da Grci igraju bez Vlahopoulosa. I sad ljudi mogu da misle, svako ima svoj ukus, ali za mene igra Novog Beograda zavisi pre svega od igre Vlahopoulosa. Svaka čast i Mandi, i Jakši, i Granadosu, ali ako ovaj Grk mali ne igra, ne uključi svoj mozak, onda Novi Beograd pada. Pa da, to možda se odrazi na, na, na grčki tim. Ovdje, ja nisam, nisam pratio zašto on ne igra. Sad sam video da je dao jedan veliki intervju za grčki jedan portal, ali na grčkom, tako da to prevedem, treba mi vremena. Pa ja, ja, ja znam, da, ja znam zbog čega, ali, ali privatni su razlozi. Pa dobro. Ne, onda, ne, znači, ne, ne bih da pričam o tome, sve, okay, privatni su razlozi. Sve, da. Onda treba znači, to ispoštovati. Grci imaju odličan tim. Odličan tim i oni iz mlađih tih svojih selekcija fabrikuju vrhunski igrač. Sve sad da su njima otišli centri posle Tokije, ovi novi što su došli, isto klas. Jeste, jeste. Sad je Karic otišao u pro reko i da, stvarno su, stvarno su ozbiljni. I vidimo i da su klinci dobri. Ma da, već godinama. A pritom imali su prilike, vidimo u Vuljogmeni kakav posao Vlade Vujesinović je odradio. Imamo tu momaka, onaj Karigoropoulos i onaj tako ekipa. Tako je, on sad igra ovde, da, da. Fenomenalni igrači, tako ona da... Ona i Nikolaidis, kako zove ona? Nikolaidis centar, da koji se vrati u Olimpijakos, fenomenalno. Nikolaidis se već znamo, ali ovaj, ovaj Karigoropoulos, ovaj mali što igrao i ne znam kako, kako se zove onaj spodnji, onaj desno, onaj što igrao. Zaborio se, nije ni važno, ali stvarno je Vlada napravio, napravio strašan posao. Jeste, napravio, samo što Vlada sad prvi put radi bez pritiska. Da. Znači, pa treba ga pustiti. Kad je u Novom Beogradu, znamo kakav je pritisak ima, od koga ima pritisak, da, nije mogao da se istakne. U proreku pritisak ludački, pa ja sam mu rekao... U proreku i nosi pritisak sam da, po sebi. Da, pa rekao, ti ovde, ako, ti ovde nema šta da dobiješ. Sve se podrazumeva. Možeš samo da izgubiš. A ja sad, samo možeš da dobije i evo ga. Rezultat je tu. Ma da, Vlada je Vlada, da. Da. To je to, je to, to je to neko prepoznavanje. E, to opet, to i za trenere važno, ne samo za igrača smo rekli. Tako je. Znaš, treba pustiš trenera, ako ti prepoznaš u nekom treneru potencijal, pusti ga da radi. Ali iskreno, bilo je milina, znači, gledati trebamo sezonu Vuljogmenija, zaista. Ma, sa, i sa svim pa, padovima pa nije, i porazima, pa sportno, bilo je milina. Ali, ali ako veruješ, da, to da, je to, ako veruješ čoveku, pusti ga da radi. Da, mora, mora negde da se znači, poklopi. Pa ne, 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 može, on je strastven, on je strastven trener i to se osjeća. Pazi, ti se, oni su prvu utakmicu sećaš protiv Radničkog. Gubili ne znam koliko, 5-0, ne znam nešto. Da, da, da. I bilo nerešeno na kraju. Bilo nerešeno na kraju, jeste. Pa to je negde, to je negde prelomilo se, možda mi to je pokazalo. Mislim, dobro, rana je faza bila da bi rekli da je prelomilo, ali mi je dalo neki vetar u leđa. A taj bod mnogo znači. To je direktan rival. A Vlada koji je veliki šampion. Znaš, ne može Vlada, Vlada priznaje samo pobedu. Ti vidiš po njemu, on se nervirao i na toj utakmici polufinala. On, on, on je verovao da može da pobedi i to pokušava prenesi igračima. Ali što kaže Deki i upravo je, znaš, tim, pritisak je čudo. Znaš, i to je generalno u sportu, ono što postoji kao problem na ovim prostorima, u, u generalnom plasmanu, znaš, da ti, ovaj, okej, okay, ne mogu svi, nisu ni svi Željko Obradović za svojim autoritetom da ti jasno staviš do znanja, znaš, ne, ne može niko da me dira. I niko i ne može da ga dira, jer ako ga neko dira, on će dode. Ali to jeste, mislim da treneri trebaju da, i da imaju to u sebi. Ako neko hoće da utiče na tebe, pokupiš se i odeš. I onda ostavljaš poruku.
sledećim. Znaš, mori da se svoj esnaf da poštuju i sebe i da poštuju svoj esnaf. I to je neka poruka, jer znaš, ne može niko da me natera, ne može niko da mi kaže pričaj to i to. Ne postoji sad ta osoba. Sad sam htjela da kažem, pa to može da se odrazi na našu profesiju. Ne postoji ta osoba koja će mi reći, ako mi neko napiši pokuša, to i to. Ne može. Ne, zato što idem. Da. Ne, nikad u životu mi se nije desilo da mi neko rekao napiši to i to. Ne može. I to je, znaš, to je prosta stvar. Da. Može držiš do sebe. I na taj način držiš i do profesije. Jednostavno. Da. Ja bih malo da se vratimo na jednu priču koju smo isto neformalno pokrenuli pre nego što ćemo ući u studio. Bilo mi je interesantna ona potencijalna, ovaj, hipotetička zamisao ko će se sve naći u trci za plasman olimpijske igre kroz ovo svetsko i kroz naredno svetsko prvenstvo koje je jako brzo i evropsko, a tu se negde dotičemo i odmah i kalendara koji je takav kakav je i sad to je nova tema verovatno za jednu celu epizodu, ali ajde moramo malo. Naći će se u tom jednom mestu iz Evrope reprezentacije koje će juriti plasman olimpijske igre potencijalno, koje su sve maltene jednake i jednako jake, ajde tako ću reći. Možemo da prođemo ponovo malo kroz tu projekciju, šta sve može, koliko reprezentacija ide i sa kog takmičenja? Pa prvo ovo što kažeš za kalendar je zločin. Prema igračima, prema trenerima, prema sportskoj javnosti, znači kalendar je zločin. FINA i LEN su napravili haos. Ti sad pogledaj, Srbija je imala neke kvalifikacije, ajde našom greškom, da ne računamo te kvalifikacije, imali svetski kup, svetsko prvenstvo, evropsko prvenstvo, svetsko prvenstvo, olimpijske igre. Plus Liga šampiona. Teško je to izdržati. U sportu koji je zvanično proglašen za najteži ekipni sport na svetu. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, što se tiče ovih olimpijskih igara, to se zna, 12 reprezentacija, dve idu odavde, jedna ide sa evropskog prvenstva, to je 3, imamo još 4 kontinentalna prvaka gde će ići sile poput Južne Afrike i tako dalje, to je 7, i ide još Francuska 8 i 4 idu iz Dohe. E sad, ako iz Dohe idu 4 evropske ekipe, onda je lakše. Ali to sam se raspitivao, ako Amerika uđe među te 4, a već je prvak, ona otvara mesto američke ekipe. Američke, da. Onda je za Evropu filter teži. I sad ako mi kažemo u ovom trenutku, hajde da se bavimo prognozom, da su tu Španija, Italija, Mađarska, verovatno Grčka. Sigurni. Za ove ostale mesta se bore Hrvatska. Balkanske zemlje, Hrvatska, Srbija, Crna Gora, plus neka Gruzija, plus ne znam nijako koji može da poremeti, i to će biti jako teško. A za Srbiju bi izostanak sa olimpijskih igara bio, kako bih ti rekao, imao bi nesagledive posljedice po budućnost vaterpola. Zato neće biti lako i pamet u glavu treba da imamo. Ekipa, može Amerika da bude sad u finalu? Može, sve može, ali vuče. Ne, ali opet ista priča, da. opet vuče to sa sobom. Ti već sad možda dođeš u težu poziciju. Ja nisam siguran da Amerika može da uđe među 4. Ja samo dajem najgoru kombinaciju. Da. Ja preverujem da ćemo mi ući među 4 u Dohi ili tu negde blizu, da ćemo se tako obezbediti. Ali kažem, potencijalna opasnost koja postoji je sa Amerikom u polufinalu. Da. Pa znači, dobro, mislim da... Ajde. Cijeniš znači da neodlazak u Pariz može da vuče onako posljedice ozbiljnije možda nego što mislimo? Pa mislim da bi to na položaj vaterpola u srpskoj javnosti imao veliki udarac. To je jedna stvar i mislim... Položaj onako loš, svakako. Pa dobro, ali su medalje nešto pokrivali. Sad ako nema medalja i onako ide jedna glupa priča, vaterpolo igraju 5 zemalja na svetu, da, sad ako mi tu nismo, to nema šta da se radi. Ali mislim isto tako da mi već sada, a pretpostavljam da Stevanović i to društvo koje vodi računa reprezentaciji, imaju na papiru spisak za Los Angeles i da bi te pripreme, te reprezentacije morale da idu paralelno sa pripremama ekipe koja će ići u Pariz. Jer nas očekuje posle Pariza još jedna smena. Sigurno. Da. A šta misliš ovo, ajde još malo da te gnjavim još malo, ovo, kako će gledati sad ova klubska scena s obzirom da imamo taj kalendar kakav imamo, sezona koja će trajati možda nekih 5 meseci. Evo, danas pričamo pre početka emisije, mi ne znam još da će igrati regionalna liga.
i kako može da se igra u situaciju koju imaš domaće takmičenje, imaš evropska takmičenja. Prvo da vidimo ko će igrati evropska takmičenja uopšte, pošto imam nekih nezvaničnih informacija da pitam da li će sve ekipe igrati sad. Opet situacija finansijska, ne znam kakva je u klubovima i kako praviš ovaj. U stvari prijave su i bile ovih dana, trebalo se prijave ekipe vajde za... Oni, početkom, oni bi trebali u avgustu da imaju žreb. Da imaju žreb, da. Da. Tako da, kako ti izgleda ta klubska scena? Misliš naša? Naša, naravno, da. Pa ne, naša klubska scena je, pravi se kroz kvalitet jednog kluba koji je apsolutno dominantan. Tu Novi Beograd, ne znam, ko može da im parira. Imamo Crvenu zvezdu koja je tu bila druga. Ona trenutno ima dva pojačanja, ali je otišao Mali Tankosić. Zvezda teško da može nešto bolje, sve ako nešto ne izbunari neka dva, tri igrača, ali ne može objektivno da ugrozi ovaj tim. Nove Beograde će biti Filip Ćuk, Dule Pietlović, ako bude igrao italijanski golman i tako dalje, Radulović, Lukić, znači sve tako, Radnički se potpuno resetuje. On je doveo valjda dva Gruzica, Ranđića, ne znam ko je... Lazar Vičković. Vičković je malo. Partizan koji raste sa tim klincima, ali Partizan mora da ima 3-4 ozbiljne igrača, iskusna, da bi ta ekipa dala rezultat. Mislim da će biti interesantan je Šabac, da. Ali ne u smislu da može da ugrozi nekoga. On se samo razvija i svu snagu daje na igrače koji su u mlađim kategorijama. E sad, dok će to dobaciti, ne znam. Objektivno mislim da će sav kvalitet biti na Novom Beogradu koji će igrati tu Ligu šampiona, a da će ovi naši Evropljani koji se budu opredelili i naši neki interes se više orijentisati na Evrokup. Da, pa i realnije je da dođeš do nekog rezultata kroz Evrokupa. Pogotovo tu ciljem na Crvenu zvezdu. Crvena zvezda je prošle godine u Evrokupu bila jako dobra, da, i izgubila bukvalno na gol od Vaša koji je kasnije osvojio. Jeste. To je tako, a sad na ovom Beogradu će isto biti jako teško. Imao je dve šanse kod kuće da uredi. Prva je bila realnija, jer je imao finalnu utakmicu dobijenu praktično, ova druga ogromna je razlika bila. Sad, gde će biti to Final Four sada, mislim da su šanse Novog Beograda za uspehom manje nego što su bila ove i prošle godine. To je zanimljivo, to je Vjekoslav Kubešek priča, to je interesantan pogled, da će generalno klubovima iz regiona biti teže da dođu do Final Eight je nešto što im je onako bilo dostupnije, ući među četiri najbolje ekipe Evrope je jako teško, mada Jadran, ne znam, možda čak i Jadran sada, kako se pojačao, deluje onako prilično ozbiljno, oni su odlazak Rina Burića je sigurno hendikep, ali su se pojačali sa Rinom Burićem, to je ekipa koja ozbiljna ekipa. Da, ide na Final Four, ono gotovo izvesno. Pa dobro, ali ti imaš Olimpijakos, imaš Mađare, imaš Proreko, ko će još da prođe tu Breša, na primer, jako će teško biti ući u četvrtfinal. Breša je slabija nego prethodne godine, definitivno. Breša se baš se ovaj slabija. Ali je drugi sistem. Znaš, ne moraš da se boriš kroz 14 utakmica, boriš se kroz manje utakmica, tako da lakše možeš da tempiraš. Ali nije, ja govorim o Breši kao Italijanima. Znaš, to, te zemlje koje sada vladaju svetskim vaterpolom su dominantni i klubski. Novi Beograd može, ali Novi Beograd neće imati pripremu kod kuće. Sve druge ekipe imaju relativno korektne lige. Novi Beograd neće imati adekvatno krivava ovde. To ste ja tebi si čuo za priču da bi Bovo mogao da nasledi kampanju posle Pariza? Ne, ja sam čuo priču da bi Sukno mogao da nasledi Tucaka posle Pariza. Aha, je li tako? Da, ali nije potvrđeno, mislim. Ja nisam čula ni jednu, sad sam zbunjena. Da, ali mislim da sve zavisi od kampanje. Od kampanje, da. Da, jer mislim, Pariz će biti njegova 15. godina. Pritom, ne zaboravi da je on vodio i kad je Ratko otišao. Dugo je on tu, jer je bila i neka priča da bi on ušao u Proreko. Aha. Ako Sukno ode vamo, da on uđe u Proreko, to je lepa plata, obezbeđeno prvo mesto. Da, da. Šta ga briga? Jeste. Nema Bova više u Breši. Tako. To je još lakše od prvog mesta. Da, zanimljivo. Dotakli smo se jedne teme koja može da bude odličan šlagvort, a to je ovo domaćinstvo Final Fora, u stvari ne Final Eight-a. Nešto sad opet po tim nekim krugovima, kao čuli smo, nismo čuli, se Malta spominje kao potencijalna zemlja koja bi mogla da ugosti četiri. Ja sam čuo Malta, Grčka,
i prorekao. Ali ja sam čula da je Malta najbliža jer se možda Len polako opredeljuje da to bude neutralno u smislu da ni jedan klub koji će učestvovati ne bude iz zemlje gde se igra. Ali stvara drugi problem. Što mislim da se na Malti ne bi osjetilo. Tribine. Navijači na tribinama. Kada nemaš domaćeg kluba... Istina, da. Interesovanje ti nije tako da se napravi neka atmosfera. Apsolutno, šta bi Olimpijakos mogao da uradi na primjer, ili, u svom gradu. Dobro, Novi Beograd nema navijače zbog svoje tradicije, ali su tribine bile pune i to je lep utisak. To je waterpolo u Srbiji. Jeste. Ja sam bio na Malti, ne znam kad. Neko je bilo kvalifikaciono prvenstvo gde je Malta igrala, ma tu nema nikog. Nisu oni. Oni vole waterpolo, to je letnji sport tamo. Jeste. E, to, zato sam se dotakla Malte najviše, jer se tamo isto sad nešto aktuelno zbiva kada je reč o waterpolu, odnosno liga. I time ćemo se isto baviti. Imamo ovaj zanimljivu sagovornicu na tu temu. Pavle, hoćeš ti da otvoriš, da malo prokomentarišemo ko je sve od naših igrača, kad kažem naših, mislim pa iz regiona. Pa to će malo će mi ovo da čujemo, ali zaista ima mnogo igrača. Ja čak nisam ni znao ko je sve tamo, ali Čuo sam se sa Aleksandrom Ćirićem, nisam imao pojma, kaže, evo me na Malti. Tako da rekao, ajde, ali sve atraktivnije postaje, zar ne? Pa, ali uvek je bilo, da, uvek je bilo atraktivno, uvek su koristili momci tu letnju pauzu, to je interesantna liga, ta letnja liga i mnogi su... Ko nema obaveze prema reprezentacijama. Pa da, ko nema obaveze, ali evo, tamo su i Andrija igra kod Deke Savića u ekipi, u Slijemi, Leka Ivović je tamo, evo, Ćira je tamo. Filip je tamo. Jovana koja je bila ovde, oprostila se od, i onda mi šalje poruku, kaže, ipak sam odlučila igraći malo na Malti, tako da i ona ali tamo. Ali moram da priznam, interesantna ideja od strane lige uopšte da se to zbiva tako, leti i da privuče. Pa oni uvijek tako rade, oni nemaju zatvorene bazene. Da. Pazi, ja sam slučajno, ajde u maju bio u Vrnjačkoj banji i pričao sam sa Zagočaninom. Pa kaže, ti ne možeš da zamisliš, ta je Malta ozbiljno takmičenje zbog atmosfere koje prave ti igrači. Pa si mislim da je Vujas... Pazi na mikrofon. Da je Vujas jedne godine 2007. nije igrao u reprezentaciji jer je već imao veliki ugovor na Malti. I dosta naših igrača tamo igrao. To su ozbiljna takmičenje i financijske. Osim ideje finansijske, jako zanimljivo, očigledno. Jer to traje 2-3 meseca. To... Da. Treba možda prepisati neki recept od tih ljudi. Finansijski recept, da. Ajde da čujemo Jovan. Pozdrav svima sa Malte. Ovde je trenutno aktuelno njihov domaći šampionat, kako u muškoj, tako i u ženskoj konkurenciji. Što se tiče muškog šampionata, bit ću relativno kratka. Veliki broj srpskih, hrvatskih i crnogorskih internacionalaca su ovde, tako da je neizvesnost velika u rangu svetskog prvenstva. Trenutno je vodeći Nepčans, predvođen Filipom Filipovićem i Ivovićem. Drugo mesto trenutno je Saint-Julien predvođeni Marom Jokovićem i treće je Slema koja u svojim redovima ima Dekija Savića i Andriju. Verovatno će se između te tri ekipe odlučiti ko će biti prvak. Velika, izuzetno velika posvećenost svih utakmica, što je mene prijatno iznenadilo. A što se tiče žena, tu mogu možda malo nešto više reći. Ovo je prva godina da je Waterpolo Savez Malta odlučio da za strance dovode i žene. Jer razlog toga jeste jer imaju neki plan i želju da podignu nivo ženskog waterpola. Zato je, da kažem, ti niže rangirani klubovi, između kojih je moj Exile, Sima Skara, su doveli strance. Sa mnom je došla i ruska igračica Dijana Samsonova, a u Mostarskali je došla jedna igračica iz mađarskog šampionata. Trenutno moj klub Exiles ima jednu pobedu i dva poraza i nadamo se da ćemo uspeti da napravimo što bolji plasman ove godine i pomoći na neki način u razvoju tog ženskog waterpola. A što se tiče prvog mesta, to su trenutno Sirene, oni imaju sve pobede za sada u šampionatu i vodeći su ovde na Malti, tako da to je nešto ukratko što se dešava ovde, tako da ko je u mogućnosti neka isprati. Pozdrav! Eto, hvala i oni. Pratit ćemo sigurno sad svakog leta malo više. Pa eto, čuli smo ko su najbolji generalno, da. Znači ima tu igrači interesantnih baš. Mogli bi i na svetskom da pomognu mnogo. Malti. Malti. Da.
Pa ne znam, jesmo prošli sve, a ja bih se malo dotakla i žena. Pa ajde, hoćemo, da, i da. Mislili smo da... Pošto u ovim danima koje mi računamo kao dane pauze za momke, žene igraju svoje utakmice uredno, mada moram da priznam, nema ni tu nekih iznenađenja u rezultatskom smislu, a i razlike su prilično velike među reprezentacijama. Mada, Južna Afrika, Argentina 12-9 juče. Šta je Argentina? Južna Afrika je dobila Argentinu kod tih to pa, ženskoj konferenciji 12-9. Žene. možda bi bilo bolje, mi se si smeje, možda bi bilo bolje da nismo otvorili ovu temu. Ali Španija, Kazahstan 24-5. Pa dobro, Španija, da. Španija. Mislim, to je prvenstvo za Ameriku. Pa da, oni mislim, su to dominantni, stvari, tako dalje. Da. Mada sam čini mi se video su dobili Australiju samo 9-5, mislim. Španija. Ne, Amerika. Amerika. Mislim, ne znam. Možda sam pogrešio. Ali Amerikanke, onda Španija, Mađarice, Italijanke i Grkinje, da. Lila, to je takvo prvenstvo koje, kada se gleda u živo, je interesantno. Jest, to, da. To vredi gledati, posebno taj vrh. Mm-hmm. Ove druge, gde nažalost i mi pokušavamo da uhvatimo sad neki voz da se približimo tom vrhu, to je malo teže. Da. Ali kažem ovo, kad bude polufinale i finale, to su ozbiljne utakmice. Treba gledati, da, i ja bih stvarno voljela da pozovem ljude da, koji su makar znatiženi da vide kako to izgleda, da pogledaju eto, makar polufinale i finale i da tu stvarno svašta ima da se vidi. Videli smo i na Evropskom prvenstvu i lepo je da smo gledali Srbiju i Hrvatsku tamo. Jeste, s njim su Hrvatice otišle. Da. Naravno, mi imamo taj problem da mlade igračice odlaze u Ameriku, tu ne mogu da prate svoj razvoj kako bi inače radili, ali mislim da bi možda čak u Izraelu sad, jer Dragana Ivković je po meni napravila jedan vrhunski potez, pozvala je Zorana Kontića da joj pomogne, jednog iskusnog trenera koji je radio i sa ženama, i to može da bude jako dobra stvar, jer u principu, ako žena radi sa ženama, to je ipak malo drugačije nego kad radi muškarac sa ženama. Pa sada vidimo kako će da ispadne. Da. Imali su dobre kritika devojke u tom nekom ranijoj fazi kada su trenirale, upravo kada su ih vodili ti muški treneri, tako da treba se napraviti nešto, treba omogućiti, jer ima ambicioznih devojaka. Evo, ne znam da si video prošle nedelje je Ana, bila da. Ana bila sa ne znam, oduševio sam se sa stavom. Ana je čudo. Sad ne znam šta je ona pričala, nisam gledao. Ana da je šta je rekla. Rekla je da nije cilj da bude najbolji u Italiji, nego bude najbolji igračica na svetu. Pa dobro sam. Pa ne, ali znaš... Ajde nekad da damo podršku, ali ona je iz vaterpola porodice. Sve je okej, ali znaš, ti da vidiš, čuješ takvu neku ambiciju koja je lepa. Da spomenem i ostale devojke koje su bile pre toga i njihove trenere. Sve su sve neke lepe priče i vrlo zdrave priče. One su odlične. Vrlo su vođene nekim lepim motivima i ambicijama koje su strane. Samo treba dati podršku. Ali znaš šta je kod njih? Recimo 2018. sam bio sa njima u Budimpešti 2020. One i pobedu i poraz prihvataju na jedan, kako bih rekao, na jedan potpuno normalan način. I od pobede ne prave haos, dobro, tada ih nije ni bilo. Ali sve, posle svakog poraza su bile vedre, nasmeje. Još uvijek mi nemamo profesionalizam u ženskom vaterpolu. To je naš najveći problem. Pa to je ono o čemu smo pričali. Mi sad imamo Mamoglu ovu koja je igrala u Zvezdi. Pa kaže, ove devojke vaterpolu shvataju kao hobi. Vojvodina koja je dominantna, ona ima Ruskinje, koje su tu ozbiljne igračice. To ove druge devojke se tu, neću da grešim dušu, sve su izvanredne. Generacija koja je bila 2016. sa Larom Lukom, Teodorom Rudić, stvarno su bile perspektivne. Jelena Vuković, da nego, ove, Vanja, ova, kako se zvala ona na Go, sad sam zaboravio, ona Klincov, Vladana, su stvarno bile devojke i kvalitetne ličnosti i ambiciozne i tako dalje. Nažalost, ako ti nemaš sezonu, klubsku, žensku, kako treba, imaš neku regionalnu ligu koja je stalno u nekim organizacionim planovima da bude što bolja, to ne uspeva, onda ne može da bude rezultat. E pa to je opet ova tema koliko klubovi utiču na reprezentaciju. Tako je, pa nama ženski vaterpolo nije... Ali dobro, neka se zapita onaj ko treba opet. Pa dobro, mi, treba podići malo, treba pružiti podršku i dati neku šansu da to postane. Ma da eto, da kažemo opet, pošto se reprezentacija tiče. Ja kažem, ja volim da čujem kad neko ima ambiciju i kad živi sport. Ali, znaš, da bi stekao uslove da ih ima više, znaš,
neko ima to u sebi prosto. A nekom treba da malo obezbediš i malo i ambijenta da se tu prepozna kao naš neki onako učesnik koji može tu da pronađe sebi neku budućnost. Ma ova mala je odlična. Jeste? Odlična. Ona, nju su primetili. Mi imamo u Španiji Mandićku. Jeste, Nadu Mandić. To je odlično. Jelena Vuković je već dokazana. Jeste. Meni je žao za Laru Luku koja se opredelila u Americi, se bavi drugim stvarima. Bila talenat ne viđa. E, to je bilo tako. Nažalost, da one imaju tretman kao što imaju muškarci, ali u ženskom obimu, to bi bilo potpuno drugačije. Hej, kaži mi još neku poruku za ove koji su Fukuoki, da idu nešto, šta treba da vide tamo? Ti si bio 2001. ovaj, ili ima nešto zanimljivo da se vidi u Fukuoki? U Fukuoki mi smo bili smešteni u nekom hotelu, zvao se Morski Soko, koji je bio grad. Znači imao si ulice kroz hotel sa milion radnji, kafića. Ja jedino što jako dobro pamti su ti kafići. Jer biti u društvu, nažalost, preminulog Dragana Solomona, zatim isto, nema ih više, Milana Kuljače, Uroša Marovića, to je doživljaj. I od priče i od svega, vremenska razlika je bila takva da nismo mnogo ni izlazili jer je vlaga bila nesnosna. A ću ti samo ispričam, taj prvi dan kad smo igrali sa Slovačkom u 9 ujutru, išli smo sa znanjem da Japanci podele karte, tribine budu ispunjene pola-pola, pola ima slovačke zastave, pola ima srpske, jugoslovenske zastave, to i navijaju. Kad smo došli na bazen, žive duše. Žive duše nema. Upekla ona zvezda, mi seli pod neku ladovinu, neku tendu i dođe Japanac, kaže, nije ovo za vas, vi ne možete tu da sedite. Mi smo za tih sat vremena izgoreli od sunca, ali Miroslav Bešlin, koji je snimao svih 8 utakmica po suncu, njega su doneli u hotel. On je bio ispečen potpuno i sutradan je samo stavljao jogurt, krastavce i tako dalje da se povrati, a Nena Manojlović se smilo pa mu je rekao, dobro, snimi ovu, ovu i ovu, ne moraš sve. Ali je grad prelep, to je Velika Luka, kaže se, ogromna trgovinska razmena obavlja u toj luci, a Japanci su sami po sebi izuzetno ljubazni, sa gomilom, sa velikim brojem jako lepih restorana, privlačnih mesta za obilazak, oni će to već sami da vide. I ono što je nama najbolje bilo jeste da te pozdravaju klimanjem glavom. I što se ti više pokloniš, i oni se poklonjaju više. Tako da smo imali Dragana Rajevića, našeg sudiju, koji je se namerno klanjao do zemlje i maltretirao ih je do iste moglosti. Tako da smo kroz to neku sezanciju proveli te dane koje na kraju Vladavu Jesinović onom parabolom protiv Rusa učinio lepim i ono dosadno teško finale sa Špancima gde smo dali dva gola za 32 minuta. 4-2. Ili 5-3. 4-2. 4-2, to je bilo katastrofa od utakmice, ali je srebro posle zlata iz Budimpešte te godine bila puna kap. Ali Fukuoku treba videti, ja se nadam da će ovi neće imati puno vremena, da će više treniraju, ako im se ukaže šansa, neka obilaze te restorane, stvarno su fantastični. Da. I nešto šta bi te zamolio, sad si mi dao, dobro si mi podsjetio i to sam i teo ti pitan, zaboravio bi. Dragan Solomon, on je nedavno preminuo, a nisam imao prilike da ga upoznam, a neko ko je mnogo dao vaterpolu i molio bi te onako novinarski, kako ti znaš da mi malo neki posjetnik na njega za sve one koji ga nisu poznavali. Znaš šta, Sole je u svetu vaterpola bio takva ličnost da on zaslužuje celu epizodu. On je bio sinonim Crvene zvezde, nikad nije to delio ni jedan drugi klub. Igrao je 15 godina za Zvezdu, bio je generalni sekretar Saveza od 97. pa na raznim funkcijama do odlaska u penziju, ali je njegov duh, njegov način života, njegovo obrazovanje, njegovo to iskustvo sa Save, koju je obožavao, i sa porodicom, bilo tako da smo mi svi koji smo s njim sedeli, mogli da uživamo. To je bila privilegija. Ja ću samo kažem, bili smo zajedno u Netanji, to je gde će biti svetsko prvenstvo, i onda smo naravno izbjegavali te hale gde se igrao vaterpolo iz raznih razloga. On je meni objašnjavao poreklo svakog drveta u tom sportskom centru, svakog cveta, toliko je bio obrazovan po tom pogledu. U svetu umetnosti imao je velike prijatelje, književnike, slikare i tako dalje. Imao je oko 140 kilo. I kad mu kaže, pa Sole, 140 kilo? Ne, 0,14 tona.
I onda štos koji mi svi prodajemo rado, kad mu ponudite da jede nešto, on onako ogromno kaže, pa bi ja izgledao ovako da jedem toliko. Kao kad je bio. Znači, toliko tih, to je Snežana Pantović napisala kad je došao da obiđe Mirka Sandića u Sidneju, koji je teško bolestan tad bio, u tom trenutku. I Sale ga uvati za ruku i kaže, Mirko bre, daj, ne isplati nam se bre, da te vodimo u Beograd mrtvog, daj ovde završi da te kremiramo i da te vratimo u Vazni. Kaže da je tako počeo se smeje, da je ozdravio posle te njegove šale. Retko duhovit čovek koji je te svoje fazone izmišljio u sekundi. I biti s njim, sa pokojnim Olimpije, to je stvarno bila privilegija za sve nas koji smo bili na putovanjima s njim, a pritom jedna ljudina širokog srca, koliki je bio sad isto, eto, sad s time da završim. On i Snežana Pantović u Kranju bili na meti hrvatskih navijača. Sole gleda o čemu se radi. Na njegovoj majici, na tim ogromnim prsima, je bila Srbija i Crna Gora. I ovi idu i kažu, gde su ti Srbi? A Sole da Sneži neku aktu, kaže, ovde ti lova za igrače, beži, a ja ću da ih zadržim. I onda kaže, i čekaj da ti kažem, ako mi se nešto desi, kaži ženi da se mnogo ne raduje. Fantastičan čovjek, retko duhovit. Mislim, njegov odlazak je gubitak za sve nas, ne samo kao vaterpolo radnika, nego kao čovjek. Da, mnogo mi je žao što eto nije bilo prilike da se upoznamo i da razgovaramo, ali sam jedan od razloga, eto, i baš sam teo da iskoristiš priliku da posjetiš, naravno, kao neko ko je dugo u novinarstvu, znam po kome se radi, znam šta je dao srpskom vaterpolu u Crvenoj zvezdi, tako da eto lepa prilika da kaže da se malo posjetimo njega. Olimpije, inače naš kolega, da. Radi u sportu, ja se družio s njegovim sinom Tozom. Ne sa Tozom, sa mlađim. Aha. Sa mlađim koji radio sa mnom. Znam i Tozu, ja Tozu znam preko hokeja, tako da ja sam neko ko voli hokej, tako da Tozu još iz hokejaških dana pamtim. Ali Olimpija je stvarno neko ko... Da. Spomenuo si neki izbegavanje tih hangara ili dvorana u kojima se igralo u Netanji. Zbog čega? Ajde da čujemo i to. Ja ne mogu sad da ti kažem da će se igra prvenstvo tamo, ali to je bio neki kvalifikacioni turnir da je igrala Srbija sa levim ekipom. I sad Izraelci da naprave da to bude spektakl, igrali smo u nekom hangaru, u nekom sportskom centru sa nekim limenim krovovima i oni sad da bude sve na visokom nivou, svaki gol su obeležavali kao kad se obeležava gong u ringu za kraj runde. To je neki jeziv udarac. E sad kad je rezultat 22-6 ili 24-9 i kad 33 puta čuješ taj gong, tebi glava bridi. I onda smo mi na kraju treće kolo napolju sedeli i po gongu razlučivali kakav rezultat i uzimali zapisnik sra, ali je bilo stvarno mukotrpno za uši. Baš neprijatno. E sad će biti to drugačije, oni prave bazen. Biće to tip top. Da. To je najava za sledeću godinu, za evropsko prvenstvo. Pa da, imamo i evropsko. Božić ćeš tamo da proslaviš. Se spremaš? Pa vidit ćemo. Ja. Pa bilo bi lepo da radimo podcast od Ante. Pa dobro, što da ne. To je lepo. Pa Nemanja će valjda da gleda ovo. Da. Da. Početak je godine, para ima, nek se otvori. Služite, toliko smo ljudi prozvali u ovom podcastu da ja ne znam šta će biti ako svi oni gledaju. Da, a nismo rekli neistinu. Pa da, to je najbitnije. Tako je. Da, jesmo nešto bitno propustili. Pa nismo, jedno deki, ako ima nešto još da doda ovaj, ne znam. Pa ne, samo za ovaj honorar, ništa. Da. To ćemo se dogovoriti. Da, ajde, prihvat. Da. Zadovoljstvo je bilo, kao i uvijek. E, pa i nama takođe, je... deki, lepo je bilo baš. I mi nastavljamo da pratimo prvenstvo, to je u stvari, da, do sledeće sedmice. Već će se ući u završnicu do našeg sledećeg podcasta. Da, tome ćemo da posvetimo i sledeći podcast, naravno, svjetskom prvenstvu. Nema potrebe da, da se rasplinjevamo, ima vremena za neke druge priče. Pričat ćemo o svjetskom i sledeći nedelji, vidjet ćemo ko će biti gost, s kim ćemo da pričamo. U svakom slučaju, deki, veliko hvala, kao i svaki put. I zadovoljstvo. Tako i družit ćemo se ponovo, naravno. Da. I nadamo se da ćemo što duže pričati o uspesima Srbije i Hrvatske i Crne Gore, ali ne toliko dugo kao Srpske. Kako god, rekli smo neki naš pogled i mislim da je potpuno realno ono sve što ste čuli prethodno dva sata. Da. I samo treba realne stvari prihvatiti, a oni koji brinu o srpskom vaterpolu da se malo potrude da pomognu tim momcima koji su najvažniji, u stvari reprezentacija najvažnija. Da. Ovo ostalo je sve u nekom drugom planu.
Da, hvala vama dvojici, ja sam uživala i hvala vama što ste bili ove sedmice sa nama. Pratite naravno i narednih 7 dana svetsko prvenstvo u vaterpolu, odnosno u vodenim sportovima, ali mi ćemo se najviše baviti vaterpolom i eto, budite spremni za sve ono što nas očekuje do sledećeg četvrtka. Time ćemo se najpre baviti i bavit ćemo se naravno fantasy ligom novinara iz regiona. To će biti posebno zanimljivo do sledećeg četvrtka. Hvala što ste bili sa nama. Sve što ste propustili do sada možete naravno naći na našem YouTube kanalu i na YouTube kanalu Infinity Lighthouse-a. Hvala i pozdrav, vidimo se sledeće nedelje.